Dobrodošli. Da nije zagađenog vazduha, vidljivog golim okom, bio bi ovo jedan lep i osunčan dan. Ovako niti videsmo sunca, od smoga jedva jedni drugi. Vi sada kraj malih ekrana odlično vidite. Ja sam Ivonija Falej-Velović, smestite se udobno, a ovo smo Mi danas. Mi danas u pet rečenica. Desetoro dece leči se od koronavirusa na Institutu za majku i dete u Beogradu, a četvoro njih je na respiratorima. Imaju 17, 16 i 7 godina. Najmlađa je beba od 6 meseci. Ekspertska komisija odlučila je ubedljivom većinom glasova da preporuči Američkoj upravi za hranu i lekove da dozvoli upotrebu Pfizerove vakcine protiv COVID-19 kod dece uzrasta od 5 do 11 godina, navodeći da su prednosti vakcine veće od rizika. Među roditeljima i dalje vlada strah i mišljenja su podeljena. Kako smo aplauz hrabrim medicinskim radnicima i epidemiolozima zamenili pretnjama i uvredama? Ceo svet priča o princezi koja je izabrala ljubav umesto novca. Princeza Mako udala se za običnog čoveka i zbog toga je morala da se odrekne svoje titule. 25 godina na muzičkoj sceni pleni svojim talentom, stasom i glasom. Ljubav za oboje je nova pesma Ane Stanić. Frulaš Dragan Đurić snimio je više od 50 albuma, ali i dalje voli da zasvira na ulicama Beograda. Naša Danica je danas darivala uz zvuke njegove frule. Online nastava ipak neće biti uvedena u celoj Srbiji. Tim za škole koji se danas sastao u proširenom sastavu preporučio je kriznom štabu da se ova mera još ne uvede. Umesto toga preporuka tima je da se produži jesenji raspust. Još nije precizirano na koliko dana bi ga trebalo produžiti, ali će i ta odluka uskoro biti doneta, budući da će raspust početi u prvoj polovini novembra. Konačna odluka je na kriznom štabu koji će se prema najavama sastati sutra. Na današnjem sastanku razgovarano i sa zdravstvenim delom kriznog štaba, a među prisutnima bio je i epidemiolog Predrag Kon. Tim za praćenje i koordinisanje primene preventivnih mera u radu škola preporučuje da se što duže održi neposredna nastava u skladu sa važećim merama i preporukama. U poslednjem talasu korona je udarila na naše najmlađe. Po poslednjim podacima na respiratoru se nalazi šestoro dece, od kojih su tri bebe. Šta se promenilo? Kako su deca postala podložnija zarazi? Da li se njihovo lečenje razlikuje od lečenja odraslih? Da li je prelazak na online nastavu jedino rešenje da zaštitimo decu? Na Institutu za majku i dete u Beogradu od posledica zaraze koronavirusom leči se desetoro dece. Četvoro njih je na respiratorima. U dečijoj klinici u Tiršovo je petoro pozitivne dece, od čega je dvoje na respiratoru. Od 32 deteta koje se leči u dečijoj klinici dr. Dragiša Mišović, lekari kažu da ima puno beba, a takođe i tinejdžera, od 12 do 18 godina koji imaju ozbiljne upale pluća, kao što su kod odraslih. Briga i strah roditelja za svoju decu dodatno je narasla kada su mediji preneli slučajeve smrtnog ishoda kod dece. Samo pre nedelju dana umro je 16-godišnji učenik srednje škole iz Kruševca od posledica korone. Premijerka Srbije Ana Brnabić je u nedavnom obraćanju rekla da za sada ne bi menjala odluku da deca od 1. do 4. razreda osnovne škole nastave da idu u školu. Za sada Beograd, Vrnjačka Banja, Niš i Šabac imaju kombinovanu nastavu, online i uživo, dok se u ostalim gradovima nastava održava neposredno u školama. Na Institutu za majku i dete u Beogradu od posledica zaraze koronavirusom leči se desetoro dece. Četvoro njih je na respiratorima. Imaju 17, 16 i 7 godina, a najmlađa je beba od 6 meseci. Zašto je sve više dece obolelo od korone, a bolnice sve punije i kako novi sojevi utiču na kliničku sliku dece, ali i na strah roditelja? To ćemo danas u rubrici Pet rečenica pokušati da saznamo od doktorke Aleksandre Vukov, ona je pedijatar i pulmolog, Jelene Milošević, ona je psiholog i Dragane Soćanin iz udruženja Roditelj. Naravno da i vas, dragi gledalci, pitamo da li je vaše i kakvo mišljenje, da li u vašem okruženju prosto primećujete da je sve veći broj obolele dece od COVID-19. Krećemo odmah, dobar dan prvo i dobrodošli i hvala vam što ste bile spremne da govorite za K1 ovog popodneva i da budete deo popodneva i velikog broja Beograđana, odnosno gledalaca širom Srbije, jer ovo jeste naša tema. I naravno,
mi smo sad postavili tu jednu standardizaciju, uslovno rečeno tih pet rečenica, to je uglavnom kada su umetnici u pitanju i slično, sportisti, pa je to neka vrsta izazova, ali mislim da u svakoj oblasti prosto može da se bude nekako kratak, jasan, ali to ćemo samo kroz ovo prvo pitanje kroz koje ćemo proći. Evo, za doktorku, kakva je zapravo sad trenutno situacija kada govorimo o upravo i navedenoj deci, kada govorimo o njihovom uzrastu i zapravo kako se osjećaju, da li imate tu informaciju? Pa, deca sada zaista ima bolesne dece, prosto jesen i jeste vreme kada su nam deca bolesna, pa sad imamo i drugih virusnih infekcija, naravno i korone. Što se tiče ove vaše informacije, koja je naravno svuda negde u javnosti prisutna, jesu to deca, da kažem, negde ipak malo više tinejdžeri koji imaju aktivan, da kažemo, i društveni život, krenuli su fakulteti, srednje škole, oni se više druže nego mala deca, ali naravno da tu ima i deca osnovne škole, ima i predškolaca, znači... To je taj biper, ali to ćemo samo sad u ovom prvom da prođemo. Zapravo, evo sad sljedećeg pitanja za psihologa, a to je zapravo kako uopšte sad ova situacija i za ove mališane koji su trenutno na respiratoru utiče i na njih same, uslovno rečeno, koliko to možemo da znamo, ali i na okruženje, prvenstveno roditelje. Ali na sveukupnu javnost, prosto kada čujemo ovakvu vest. Na roditelji, na one koji nisu roditelji, dakle, mislim na generalno široku javnost, može da utiče na različite načine, a to u velikoj meri zavisi od sistema uverenja koje osoba ima pre nego što informacija dođe do nje. Znači, mi svi imamo kao određene filtere u svom sistemu uverenja, ono kad kažemo iz naših cipela posmatramo, pa filtriramo informacije. Oni koji ne veruju inače u postojanje virusa i koji ne veruju da se sve to dešava, oni će nekako te informacije odbaciti. Oni koji veruju i koji su, kako da kažem, na nekoj drugoj strani, apsolutno mogu da se uznemire, da razmišljaju o svojoj deci, o sobstvenom životu, tako da... Da, tu ćemo da stanemo, a naravno da ćemo produbiti ovu temu potpuno logično i na njome ćemo se baviti narednih 60 minuta ove emisije. Imate li utisak da je sve više, zapravo dece zaraženo, tu postoji statistika, ali generalno da je sve više roditelja uplašeno i uopšte na koji način reaguju sada roditelji u jednoj panici, jer ćemo se setiti kada budemo pričali naravno i o vakcini i ovim sad novim saznanjima, već i primjenama u nekim zemljama i kako se reagovalo na MMR vakcinu, pa ćemo negde malo i to povezati sa trenutnom situacijom s obzirom da je vakcinacija kada je MMR u pitanju u padu. Ali generalno, mislim, puno informacija, zbunjenosti i to onda roditelje dovodi u jedno pomalo stanje ludila, složit ćete se. Sve ste rekli, roditelji su na izmaku kapaciteta, već godinu i po dana, roditelji su zbunjeni, deca su zbunjena, srednjoškolci možda manje, ali mlađi svakako jesu i generalno porodice sa decom su sve manjih i manjih kapaciteta da uopšte mogu da hendluju, a da se tako izrazim, svakodnevne stvari. Bravo. Rekla je da je spremna za ovih pet rečenica i da zna da može u 20 sekundi da se kaže mnogo toga. Evo sad kada pričamo zaista o šta se dogodilo, doktorka, mislim i koji mi sada zapravo soj živimo i kako je COVID, nekako smo mislili da je to kategorija koja je zaštićena kada govorimo o deci, a da ne pričamo bebama koji imamo taj slučaj. Međutim, ovaj soj je donao jednu potpuno drugačiju sliku, očigledno. Pa dobro, mi smo od početka, od prošle godine negde govorili da su deca prenosnici, da. To se sve vreme negde provlači da deca jesu tako virus prenose. Možete se relaksirati, nema pet rečenica. Koja imaju lakšu kliničku sliku i koja, da kažem, mogu to negde i na nogama da prenesu, ali da su roditelji, bake, deke i to da kažem kako su... Ugroženija kategorija. Kako je populacija starija da je ugrožena. I onda smo prošle godine decu povukli iz vrtića, škole su bile online i nekako nam se to činilo da je to pod kontrolom. I jeste bilo pod kontrolom, zaista u
odnosu recimo na zemlji i okruženju i kod nas, jel? Sada kako je počela nova školska godina, negde smo se svi trudili da nastava počne, da deca budu u kontaktu sa nastavnicima, sa učiteljima, prosto zato što je to neki način koji je za njih prihvatljiviji i za njihovo obrazovanje. Smo možda došli... Možda za prvake, oni nisu ni osetili te draži prvog razreda, da. Prosto, da kažem, negde se to desilo, negde što je bilo i očekivano da će u stvari da sada to bude malo više izraženije kod dece, ali zaista ne isto, ni dalje ne više mnogo nego u prethodnim, da kažemo, talasima ili kako god. Tako da, sada su deca zajedno, mi smo ih pustili i u vrtiće, u septembru su krenuli u vrtiće, krenuli su u škole i sad negde jeste zaista kraj septembra i oktobar je uvek mesec, evo koliko godina, kada su nama deca bolesna, kada imaju respiratorne viruse, kada imaju druge neke viruse i sad je još korona tu, da kažem, negde svoje prste uplela, tako da sad je ovako zaista haos i nama kao lekarima da negde tu dijagnostiku i sve to odradimo kako treba. Valjano, da. Da ih ne preplašimo, zato što straha je već stvarno zaista dosta, tako da negde treba da nađete balans, da roditeljima skrenete pažnju, da upozorite, da na neki način savjetujete da se dete testira, a da se opet oni ne uplaše i da to ne napravi neki zid i odbojnost prema tome što ste vi predložili. Da, od ljudi u belim mantilima, ali postoji taj strah inače. Uvreže, naravno, da ne bi trebalo tu ste da nam pomognete, a pitanje je koliko ćete vi još imati snage, takođe je to jedna od vrlo čestih tema koliko su naši medicinski stručnjaci, radnici na izmaku snaga. Kada govorimo o tom strahu, on je prirodan, složit ćete se, od nečega što nam je nepoznato. Svi smo tako odreagovali u jednom trenutku, a onda potom imamo i tu vrstu najrazličitih mogućih informacija koje dopiru sa različitih strana i koje zapravo nam stvaraju jednu konfuziju en general, što bi se reklo, i nama starijima, nekako ajde oni su klinci, ali opet imamo ovde sad i dečaka koji ima 17 godina, pa bi mogao da stekne neki utisak i koji se zapravo na respiratoru bori za život. Jeste, nekako su se strahovi menjali kako je situacija odmicala, pa nisu isti strahovi kod stanovništva na samom početku epidemije, odnosno pandemije i u odnosu na ovaj sada period. Ranije je bilo onako više strahova vezanih za samo zaražavanje, da li ćemo preneti bližnjima, šta ako se neko iz porodice zarazi, ko će se brinuti o ostatku porodice i tako dalje. Sada se već više došlo do nekih drugih pitanja i egzistencijalnih, zato što postoji dosta velika kriza u celom svetu, pa i u siromašnim zemljama u koje, mogu slobodno da kažem, i naša spada. Tako da tu su razna se pitanja otvaraju i javlja se dosta strepnje vezano, kad kažem strepnje, ona se uvek javlja vezano za budućnost i u kratkoročnom i u dugoročnom smislu, mislim sada i na decu, mislim i na roditelje, jer je ovo jedna prilično kompleksna situacija. Kad govorimo o deci, tu su dakle onako kratkoročno strepnje vezane za to kakvu će izvedbu imati u školi u narednom periodu. Kakve će rezultate dati? Oni su bili potpuno frustrirani sad, to je negde generalno iskustvo mog razgovora sa prijateljima koji imaju decu, te online nastave, šta je očekivano, da li su profesori, odnosno nastavnici, učitelji na pravi način preneli to znanje. Da li će se spremiti, da li će savladati, osmaci naročito četvrtaci, da li će upisati, kako će sve to izgledati. Gubi se kontakt u smislu socijalnog okruženja, socijalne izvedbe, samim tim onda nedostaje samopouzdanja. Kako ću se ja snaći? To su inače jako teške teme za adolescence. Ja živim pored jedne gimnazije i zaista puno suza videh. I to s početka školske godine, kada je verovatno onaj prvi kontrolni test rađen kao neka vrsta provera znanja, vidim da je njima to bilo jako frustrirajuće. Evo, nastavit ćemo naravno zato što mi jesmo sad upravo u toj sferi da moramo epidemiju da nekako dekontrolišemo koliko je gotovo moguće, a opet s druge strane mi ćemo imati ozbiljne posledice. Sad bez sve šale da budemo vrlo realni u tome, a ne u nekim šarenim bojama tog post-covida kada govorimo o psihičkom stanju nacije koje se već vidi. Ali ono što hoću da vas pitam, ja sad opet razgovarajući sa roditeljima, svi su ne online u potpunosti, kako ću da organizujem život, ti treba s njima da se posvetiš, da i sad bili su i roditelji koji prosto imaju taj način vaspitanja, Bojana Stefanović je divno, glumica pričala o tome, ja se ne bavim njihovim obavezama, ali ovo vreme me navodi da prosto moram da ispratim sve ono što oni rade u školi. Tako da se u potpunosti menja jedna vrsta ritma i ustaljenosti i verovatno nas dovodi do različitih stanja.
Šta kažu roditelji? Pa znate kako, najizazovnije je roditeljima dece mlađeg školskog uzrasta i roditeljima koji imaju više dece u porodici. Dvoje, troje, to je svakako veoma izazovno. Uvek jedan od roditelja, što je najčešće majka u Srbiji, to mislim, moram da kažem, ne povuče taj teret i onda ona je ta koja se bavi i školovanjem. Znate kako, kada je krenuo, recimo, prošle godine prvi i drugi razred, pa svi su učestvovali, i mame, i tate, i babe, i dede, i tetke, i svi koji su mogli iz porodice u slikanju domaćih zadataka, gde da pošaljem, na koju platformu, može Viber. Da, ako dvoje treba deći, mislim, školara, gde ćeš ti, na koliko kompjutera, na šta? Onda se to ne slika dobro. Učiteljica kaže, ne mogu ništa da vidim, šalji ponovo. To je bio jedan opšti haos. To nam samo govori jednu stvar, da sistem, naš školski sistem, a ne govorimo o nastavnicima i... Imali smo priliku s njima da razgovorimo relativno skoro, da. Oni su izvođači, da kako ga tako kažem, jeste radova. Govorimo o sistemu, o ovim koji ga prave i grade, da oni nisu... Bazično dobro postavljeni. Tako postavili, pripremili. Zapravo bili spremni da postoji mogućnost da se i ovo dogodi. Znate zbog čega? Zato što svi mi mislimo da je ova situacija privremena, a nije. I neće se završiti sutra. Završit će se možda još za godinu. Mi moramo biti spremni za još jednu celu školsku godinu. Možda još jednu. Znači, ne možemo, stalno nas nešto novo čeka. Doktorka, kako vi razmišljate, vidim da naravno i dalje imate energije i taj osmeh, evo vaše kolege, zaista neverovatno, imaju 350 do 400 pregleda dnevno kada je Niš konkretno u pitanju u njihovom domu zdravlja. Koliko vi dece pregledate dnevno i uopšte sad sve, jer se pomešalo sad, već njima kad krene da curi nosić, kad krenu da kašlju, prva asocijacija je kao COVID. I najčešće roditelji odmah dovode prvenstveno na antigenski test, pa onda ajde da vidimo dalje. Jeste, dosta često je rečenica sada da je normalna situacija, mi ne bi došli. To je nova rečenica koja sada roditelji dosta često... Pa prošlo bi, to su dečije bolesti, mislim, da. Dosta često izgovaraju, ali sada prosto zaista, a zaista se i simptomi korone teško razlikuju, odnosno možda čak i nemoguće bez tog testa od obične preklade, znači i curi nos, i zapušenje nos, i boli glava, i boli grlo, ima laksalost, to su sve ipak simptomi, neka onako mala temperaturica, to su sve simptomi i prehlade običnog virusa, običnih kojih ima jako puno, tako da negde zaista je vrlo teško ako nemate, na primjer, u kući nikoga da je bolestan, ako je dete potpuno zdravo iz kolektiva, vi zaista samo nekim pregledom jako teško ili možda čak i nemoguće ne možete reći da li to dete ima koronu ili ima neki drugi virus, znači vama samo ostaje tu kao testiranje. Naravno, situacija je lakša kada ima u kući neko bolestan ili kad roditelji dođu i kažu, eto, mi smo pozitivni, pa onda kao, jel, to dete je svakako, jel, verovatno već pozitivno. Tako da, kažem, to nam negde olakšava posao, ali zaista sada simptome korone, ovog talasa, ovog soja, zaista je teško prepoznati i odvojiti od ovih drugih respiratornih virusa koji su sada, da kažem, koji su sada normalni i od koje su deca inače bolesne. Ono što hoću da vas pitam, evo imamo i ovu statistiku, zapravo, kada govorimo o mentalnom zdravlju, vidimo sada da mnogobrojne zdravstvene ustanove koje se i bave mentalnim zdravljem ili ljudi, prosto organizacije, su otvorile bukvalno te neke crvene linije i SOS telefone. Za to postoje opravdani razlozi. Koji su to razlozi? Apsolutno, postoje opravdani razlozi zato što iz svega što smo do sada... I da neverovatno zapravo ti telefoni su konstantno zauzeti, to isto želim da kažem. Jeste. Mislim da iz svega što smo do sada rekle može da se izvuče zaključak da je situacija prilično složena i da nikome nije laka za savladati i prevladati i da treba mnogo snage koje nam ponestaje, da kažem, zbog dužine trajanja i zbog te neizvesnosti i neznanja šta će biti i kada će se završiti. A što kažu se u našem narodu, ništa gore od neizvesnosti. Se sjećam, ovdje bih se samo nadovezala na ovo vaše. Ja sam, kada sam se čula sa zamjenicom upravnika klinike, zapravo infektivne klinike, doktorkom Ivanom, rekla kao, ono kao novinari, znate kako reaguje, ekskluziva, da Ivana izjavu sad kad je sve počelo, ona mi je rekla, polako, bit će vremena da se cijavimo, nažalost, ovim povodom i ovom temom. A tek ćemo zapravo videti šta će se sve dešavati. Ono što je u praksi primetno, apsolutno, u radu sa klijentima, je
jeste da je došlo apsolutno kod ljudi koji su već imali određenu simptomatologiju da je došlo do pogoršanja, tako je. Oni koji nisu imali, dakle, pojavljuju se različite stvari. Koji su to oblici? Šta se dešava sa nama? Mislim, ja lično vas sada to pitam možda u nekom segmentu prepoznavajući određenu promenu vrste ponašanja od neke aktivnosti koja prosto nas profesija kroz to vodi, da bismo morali da budemo informisani, pogledamo pozorišnu predstavu, film, da bismo mogli kasnije o tome da pričamo, pa jednog straha da uđete u salu, do jedne ipak malo distance kada je preveliki broj ljudi u pitanju i okupljanja, što je očigledno i logično. Ali da li to, sada što se mi negde i pridržavamo i osjećamo negde sebe, da li to na duže staze dovodi do značajnih problema, da mi posle više nećemo, to je ovo je nova normalnost, tako je za ovo sada, uslovno rečeno, da mi zaista nećemo moći da se vratimo u ono pređašnje stanje. Ja verujem, psiha u pitanju. Ja verujem u ljude i verujem u tu rezilijentnost, otpornost ljudi da se ipak stvari vrate do nekle. Da, naravno da će biti posledica, ne mislim sad na ružičaste naočare pa sad biće sve predivno, ali prosto negde verujem da postoje naši kapaciteti da neke stvari prevaziđemo. Ono što se najčešće javlja apsolutno je u skladu sa situacijom jeste dosta anksiozne simptomatologije. Nesigurnosti, znači. Tako je, koja je potpuno adekvatna reakcija na ovu situaciju koja nosi neizvesnost i nosi zapravo jednu poruku svakome od nas da postavi sebi pitanje da li ću biti u stanju da se snađem u novonastaloj situaciji i eto vam anksioznosti. Dakle, kad osoba proceni da neće biti u stanju da svojim ličnim kapacitetima savlada neku novonastalu situaciju, onda zapravo dolazi do pojave anksioznosti. Kada na to nadodamo i gubitak nade i jednostavno doživljaj da više nema smisla ni adaptirati se, ni testirati svoje sposobnosti, onda na to dodajemo zapravo i depresivnu simptomatologiju. To su upravo ta dva pravca možda najizraženija. Ono što bih samo zamolila za još jednu rečenicu. Možete slobodno, nismo pet rečenica. Nismo, da, imam još uvijek pritisak toga, bipera. Može da se dogodi nekad da krene od anksiozne simptomatologije pa da se nekako sklizne u depresivnu. U velikoj meri ovo je apel svima da vode računa o svojim bližnjima, naravno koliko je to moguće. Dakle, u onom momentu kada sumnjamo u svoje sposobnosti, da li ćemo se snaći, nećemo se snaći, mnogo je važan taj neko drugi ko će nam pomoći da kroz tu situaciju prođemo i da ne dođe do gubitka poverenja i nade. Može biti bilo koji sistem. A može biti član porodice koji na drugačiji način prosto posmatra čitavu situaciju. Porodice u tom smislu najvažnija. Kao i za sve ostalo. Stručnjaci posle dolaze. Stručnjaci dolaze posle, dobro. Ono što želim da vas pitam evo sada sa te stručne strane jeste na koji način mi nekako mislimo da dok smo deca da je taj imunitet na zavidnom nivou i je li drugačija klinička slika deteta zaraženo koronom, pa čak i ovog dečaka koji ima 17 godina i koji je na respiratoru, ili bebe, to ne znam ni nekako da prođe kroz mene ta informacija od onoga što se dešava odraslim ljudima. Pa dobro, jeste. Jeste u tom smislu da deca obično, pričamo o zdravoj deci, znači deca nemaju hroničnih bolesti ili ih imaju retko i mislim jednostavno deca su negde zdrava, znači nemate dijabetes, nemate šećernu bolest, nemate to nešto što je recimo kod korone, kod odraslih ljudi mnogo pravilo sada recimo problema kod gojaznih, tako da negde deca sada, ako smatramo da su deca zdrava populacija, da su deca nešto što kaže nema hroničnih hronicitete ili su oni retki, upravo je taj podatak to što nam deca negde izdvaja u smislu da te njihove kliničke slike ipak idu blaže. Zaista postoje deca, evo ja imam sada u ordinaciji, znači decu bebe koje pratim, evo danas je bila beba od 40 dana, čiji su roditelji oboje COVID pozitivni. Znači prosto postoje male bebe koje su dobre, koje prosto vi ih pratite, slušate onako na nekoliko dana, pratite kako oni unose tečnost, pratite kako jedu, pratite njihovo raspoloženje i to tako da kažem negde može da prođe. I dosta često kod male dece prođe bukvalno sa simptomima kao neke, da kažemo, blage prehladice. Jeste. Dobro, da je tako. Jeste. Ima, naravno, dece... Bar malo optimizma. Pa dobro, naravno. Da, ježim se. Ima dece koja dobiju upalu pluća, zaista ima dece. Šta je tu okidač? Prosto. Da li je to dete... Ja negde verujem da kada smo zdravog imuniteta da se malo teže odnosno zarazimo ili odupremo se virusu, tako da recimo deca koja
imaju, da kažem, negde zdrave navike, znači koja se bave sportom, koja spavaju, koja uredno jedu. Da, mi malo imamo i taj problem i tu promenu kada su naše deca u pitanju gojaznosti, previše šećera i slično. Upravo mislim da, znači ta deca koja su negde, koja su deca koja vode neki, koliko je to moguće, jel, zdraviji način života i gde negde mi uspemo da to držimo pod kontrolom, da ta deca ipak prođu sa nekim blažim simptomima i blažom kliničkom slikom. Što se tiče dece koja dobije upalu pluća, zaista lečenje terapijom, ipak deca na respiratoru su zaista retka. Da, ali imamo ih. I pitanje je šta nosi već sledeći dan, nažalost. Gde se roditelji informišu u svom, kako bih rekla, imam sve vreme svoju prijateljicu, kad je bilo oko MMR-a, koji je isto novinar, i tu njenu izbezumljenost naših susreta, ono u kafeu i njenog promišljanja, konsultacija sa drugim roditeljima, Google. Gde se oni sad informišu šta treba da učine i kako da reaguju da bi naravno zaštitili svoje dete? Svuda. I to je ono što je najgore. Jedna doktorka sa medicinskog fakulteta je baš pomenula da mi se paralelno sa ovom pandemijom borimo sa još jednom jako velikom pandemijom, infodemijom. Infodemijom. Da, mi imamo to da su nam sada mnoge informacije dostupne i roditelji posežu za informacijama, možda vi znate bolje zbog čega, ali od kako je evo cela ova situacija, oni non stop googlaju, naravno traže na različitim izvorima i to je ono što je jako velika opasnost. Što je najgore, to se prenosi i na decu. I što je najgore, naše elementarno obrazovanje, školski sistem, ne sprema za tu vrstu koja se zove zdravstvena pismenost. Znači, mi kao nacija nismo zdravstveno pismeni. Opismenjeni, jasno, da. Šta to znači? Da mi kada čitamo neki članak, neku informaciju, moramo da znamo odakle ta informacija dolazi. Da, pričali smo o lažnim vestima, pa u tom kontekstu. Nije ni samo o lažne vesti, nego imate vi i te neke vesti koje su zastrašujuće i tako dalje. Imamo sad i te strane lekare koje zapravo daju... I što je najgore, roditelji se tu informišu. I uopšte ne moramo da pričamo o roditeljima koji recimo ne žele, koji nikad nisu vakcinisali decu ni jednom vakcinom. Znači, oni... To ćemo da otvorimo kao temu, da. To još odranije, ali sada roditelji koji bi da vakcinišu recimo decu i sebe da vakcinišu i da nađu neke informacije, prosto su zatrpani, najrazličitim i ne znaju kako to da filtriraju. Ne samo roditelji, nego generalno svi, a evo za roditelje... A evo, kao situacija se menja, ne mislim samo u statistici, nego uopšte i u odnosa, i to će nam biti tema razgovora i poštovanja zdravstvenih radnika, i to uopšte nije okej. Da vidimo kako su glasali gledalci na ovu temu. Vas 67% je odgovorilo pozitivno, dok je 33% odgovorilo negativno, što znači da zapravo primećujete da je povećan broj dece u vašem okruženju kada je COVID-19 u pitanju. Kratak komentar, očekujemo sve tri kada govorimo upravo ovim rezultatima, koliko su zapravo ljudi realni, čini mi se po ovoj statistici da jesu i da imaju dobar uvid. Šta vi kažete, doktorka? Jesu, pa jesu. Deca ima u školi, mislim, prosto znamo, mi svesni smo činjenice da je u školama, vi čujete od deca u razredima, ih je ovoliko fali, ovoliko fali, u vrtićima isto, tako da negde zaista jesmo svesni činjenice da je dece više bolesno i da su sklonjeni iz kolektiva, da li je to škola ili vrtić, ali svakako smo negde na to i bili spremni, obzirom da smo od septembra pustili decu, pustili đake i negde je to, da kažem, normalno dešavanje kad su deca u kolektivu. Ja lično mislim da su recimo tu srednjoškolci malo više zaraženi i upravo zbog tog njihovog života i njihovih drugih aktivnosti. Energije druženja, setimo se nas. I njih ne možete ipak da kontrolišete onako kako možete detetu od 5-6 godina da ga vi sad kanališete i da te neke njegove aktivnosti vi provodite. Ipak deca koja odu van našeg nadzora, van kuće i kad odu u školu, mi tu negde smo nemoćni kao i roditelji. To je ona druga slika. Mi smo tu negde i nemoćni kao roditelji da upravljamo njihovim ponašanjima, osim ako zaista se nismo negde potrudili da im na pravi način objasnimo koliko je to opasno da oni ne vode računa o svom kontaktu, o higijeni, o masi i tako. Kakav vam je utisak, evo, isto u komunikaciji sa roditeljima, koliko im je važno da prenesu, a da to opet ne bude
previše frustrirajuće iskustvo i traumatično kada im prosto pričaju o COVID-19? Pa mislim da se tu roditelji, pre svega baroni sa kojima sam i u komunikaciji oslanjaju na neko svoje lično iskustvo i na to nešto svoje. Znači, ako su sami roditelji u panici od svega, mislim da, to je normalno. A ako nisu, onda će to na neki način jeste da prenesu i detetu bilo kog da je dete uzrasta. Da. Evo, kratka pauza, onda prelazimo na sledeću temu. Spremite se na 5 rečenica. Nedovoljan broj vakcinisanih razlog je punih COVID bolnica. To mesecima govore u kriznom štabu. U bolničkoj postelji nisu samo tinejdžeri, već i tek rođene bebe. Umiru jedni i drugi, a deca i mladi i dalje spadaju u grupu najmanje vakcinisanih. Kakva je situacija u svetu, a kakva kod nas i da li će COVID propusnice nešto promeniti? Po podacima u Srbiji ima pomaka što se tiče vakcinacije dece. Pre mesec i po dana imali smo 5000 vakcinisane dece. Do danas se taj broj podigao na 10000. Jedina vakcina koja je u Srbiji u ovom trenutku odobrena za decu je Pfizer, a daje se starijima od 12 godina, isključivo uz saglasnost pedijatri roditelja. Pedijatri Srbije takođe su dali preporuku da se vakcinišu gojazna deca i deca sa hroničnim bolestima. U američkoj vladi glasali su da se odobri Pfizer vakcina protiv koronavirusa za decu uzrasta od 5 do 11 godina, tako da bi vakcinacija tamo dece tog uzrasta mogla početi već u novembru. U Danskoj i Španiji vakcinisan je veći deo dečije populacije, najmanje jednom dozom. U Francuskoj je vakcinisano oko 70% dece jednom dozom, a oko 50% drugom. Od juna u Kini je odobrena vakcinacija dece od 3 do 17 godina, vakcinom Sinovac, čime je prvi put u nekoj zemlji odobrena vakcinacija tako male dece. Stručnjaci su donedavno umirivali roditelje ističući da bez obzira na povećanu stopu zaražavanja kod njih, minimalne su šanse komplikacije od bolesti i smrtnog ishoda. Međutim, svedoci smo da sve više dece završava u bolnicama sa teškim upalama pluća i drugim pogubnim komplikacijama. Ekspertska komisija odlučila je ubedljivom većinom glasova da preporuči Američkoj upravi za hranu i lekove da dozvoli upotrebu Pfizerove vakcine protiv COVID-19 kod dece uzrasta od 5 do 11 godina, navodeći da su prednosti vakcine veće od rizika. Među roditeljima i dalje vlada strah i mišljenja su podeljena. I ne samo to. Obuhvat vakcinacijom MMR vakcinom protiv malih boginja, zaoški i rubeole i u toku prošle 2020. godine bio je ispod zadovoljavajućeg obuhvata. A ono što je još gore, nastavio je trend pada, kao što je bio slučaj u 2019. Da li ovo znači da je prevladao strah od već obaveznih i redovnih vakcina? Nastavljamo razgovor, naravno, sa našim gošćama, doktorkom Aleksandrom Vukov, pedijatrom i pulmologom Jelenom Milošević, psihologom i Draganom Sočanin iz Udruženja roditelji. Samo da prvo ovo pitanje ćemo, samo komentar u odnosu na ovo sada da već imamo neke te, ajde da kažemo, globalne zvanične dozvole za primjenu vakcine od dece, kod dece ovog uzrasta, što nama nekako malo deluje da su mali, ali ne mora da znači. Vi nam kao stručnjak iz ove oblasti recite šta mislite na tu temu. Pa ja moram da kažem da kao prvo pedijatar pre nego što sam završila i pulmologiju i alergologiju, sam moj radni vek vakcinisala decu i od MMR-a i sad pentaksima i imamo i prevenar ove vakcine za pneumokok. Znači prosto vakcinacija je nešto što je, da kažem, proizvod nekog vremena, posebno ove sada nove vakcine, imamo vakcinu znači protiv ovčjih boginja, znači prosto vakcine su nešto što nam pomaže da te kliničke slike bolesti budu blaže ili da deca se ne oboljevaju od toga. Jednako u tom rangu svih vakcina i ova vakcina, znači jednostavno, mislim da su roditelji... Da, nastavit ćemo da vidimo šta roditelji, a šta i neke vaše kolege na tu temu, pa se onda mi malo zbunimo, kojima verujemo, pa poštujemo, da malo, bit ću blaga. Evo, zbunjenost je tema koju smo već otvorili u prethodnom segmentu, ali evo i ove statistike koja se odnosi na to da ne samo kada je COVID u pitanju, ovo je novina za decu već od 5 godina, ali kada govorim upravo o MMR-u, rubeolama i slično, o čemu doktorka priča, da je to jedno sad već iskustvo i da je stečeno poverenje, možda ne u
onoj meri u kojoj se to očekivalo, kao što je to bilo kad smo mi bili mali, tu prosto nije bilo pogovora, i primaš vakcinu, BCG, završio si i to je to. Da tu takođe, evo se značajan pad vakcinisane dece primećuje, kao što je to bilo s početka, kada se mislilo da će deca oboleti od autizma, primajući tu vakcinu, da očekuje nas zapravo i verovatno ponovno puno analiza roditeljskih da ili ne, kada je ova vakcina u pitanju. Roditeljima nedostaju informacije, ujednačen stav stručne javnosti, roditeljima nedostaju informacije o dobrim i relevantnim, kredibilnim izvorima gde da se informišu i ja mislim da je to, kako da kažem, ključno pitanje. A gde da se informišu? E pa, kod stručna javnost da se informiše. A čekajte, mi smo imali jutros ili juče ujutru, jutros, doktorku Danicu Grujičić, doktorku od integriteta, i osobu koja se veruje, naravno, na konto svega onoga što ona čini kroz svoju struku, ona je rekla, ja bih malo sačekala. E pa to kažem, stručna javnost nije usaglašena. I vi kada šaljete različite kontradiktorne poruke, a šalju ih stručnjaci od poverenja, pa cela javnost je zbunjena, a roditelji još više. Čak i oni roditelji koji bi vakcinisali decu, koji su se sami vakcinisali, gde uopšte nije pitanje za MMR i ove druge vakcine, sada, dva put će da razmisle. Doktorka, bravo, pet rečenica. Imaćete vi vaših pet, vidim da ste spremili ona napetost kroz govor tela, ali doktorka, moram vas da pitam, zaista, kako reagujete na ovakvu vrstu izjava kada su kolege u pitanju i koje zapravo takođe stvaraju jednu konfuziju, kako vi sami kažete, ne malu? Upravo da. Mislim da treba da uvek kada neki stav iznosimo kakav god da je naš, da treba da bude zasnovana dokazima i znači da se pozivamo na već objavljene studije, na literaturu medicinsku koja je nama, da kažem, negde dostupna i da prosto pustimo ljude od struke, epidemiologe, imunologe, da nam onda oni daju, da kažem, smernice i jasne odgovore na to. Što se tiče vakcine za COVID, ja moram da kažem, ja zaista decu vakcinišem jako veliki dugi niz godina. Što se tiče vakcine za COVID, ja zaista pustim roditelje da oni tu donesu odluku. Oni zaista pitaju, mi smo negde tu da kažemo ono šta je dostupno zaista od informacija. A šta vi kažete roditeljima kada vas pitaju da li da vakcinišem? Sad ova nova odluka koja je stigla u stručnu komisiju u Americi. To moraju oni. To moraju oni. Zaista za vakcine koje su po našem nacionalnom vodiču, znači to što smo rekli, MMR, difterija, tetanus, pertusis, to su vakcine koje su kod nas godinama, na koje su ljudi navikli, za koje mi negde nismo imali, upravo što ste malo pre rekli, nismo imali ni problem. Mi smo pozivali decu na vakcinaciju, oni su dolazili, roditelje nisu ni znali šta im dajemo, nego zovemo ih na vakcinu u šestom mesecu, u prvoj godini, u drugoj godini. Sad je to prvo naše, da kažem to, neko neslaganje ili već kako bih to nazvala. Roditelji su jako puno okrenuti Google-u, što naravno nije dobro i oni ne mogu od pedijatra, kad ste pitali koga, oni moraju da pitaju lekara. Kog lekara? Pa lekara kome veruju. Lekara kod koga vode svoje dete. Znate, ako neko dovodi dete kod mene od rođenja i sad je to peta godina, pretpostavljam da bi trebalo da mi veruje. Ako mi veruje... Da, ako ga vodite, prosto da. Tako je. A negde vi treba da se potrudite upravo ovo, znači da pratite ono što je najnovije u struci, da pratite ta dostignuća, da pratite, da čitate, da znači se informišete. Mislim, prosto korona nešto, ništa se dešava samo u Srbiji. Znam, ali koliko roditelji mogu biti profesionalni i stručni u toj vrsti odluke? Koliko mi možemo, ako čujem, ja, nije važno, svoje prijateljice koja je vaša koleginica, da zapravo da bismo došli do egzaktnih saznanja. Imamo sad tu tezu o jednoj vakcini, da prosto istraživanja moraju da traju dugi niz godina. To jeste. Nama se ovo učinilo da je prebrzo i onda mi je potpuno i logičan. Šta vi kažete, evo, možete i duže od pet rečenica. Šta kažete, zapravo, opet se vraćamo na tu konfuziju. Evo, imamo sada, treba verovati lekaru, lekar koji vas vodi, a opet dobijemo od stručne javnosti neke opozite. Potpune, to su ljudi kojima mi verujemo, mislim, čitava javnost Srbije. Jeste, iskoristit ću ovo što su... Naravno, naslonite se samo, pa da. Pre toga, ovo što ste vi, Dragane, rekli, znači, nedostaje malo i zdravstvene pismenosti, nedostaje emocionalne pismenosti, nedostaje malo
Google, internet, pismenosti u smislu odakle i šta da čitamo. Ono što je zapravo dovelo do velike pometnje jesu oprečne informacije, ovo o čemu ste upravo do sada pričali. I ja se apsolutno slažem sa tim da izvor informacija mora da bude osoba od poverenja, ali koja je stručna. Zato što se jako mnogo greši sa tim da se konsultuju ljudi sa osobama od poverenja, ali koje uopšte nisu stručne za tu oblast. Da. Znači, ipak ovo što je doktorka rekla u jednom trenutku, ja jesam lekar, ja sam pulmolog i ok, sve je to, ali zapravo ljudi koji su virusolozi, je li tako? Tako je, imunolozi, da su to znači, ljudi to, kojima jest, mi jest. Treba da se obraćamo i pitamo. Ja vam pričam stvari iz života. Mi sad imamo one oprečne stvari. Ja kad se čujem sa nekim opet pa svojim prijateljima, vašim kolegama, oni će mi nešto drugo reći preko telefona u privatnom razgovoru, a sasvim nešto drugo izneti u javnost. Tako da je onda ta konfuzija, i tu sad ne pričam, zaista ne opravdavam daleko od toga ljude koji se odlučuju na ne vakcinisanje, a pogotovo ne antivaksere sa ovakvim nastupom kakve imaju, nego mi je nekako logičan taj proces, kako bih rekla, ono promišljanja sam sa sobom. Sad govorimo o nama koji smo ovim malo zrelim godinama. Jeste, apsolutno, promišljanje je u redu. Dakle, promišljanje je u redu, vi ste sami odgovorni za svoj život i svoje telo. I apsolutno je važno da promišljamo o tome kakve ćemo odluke donositi, da se konsultujemo, da čitamo. Naravno, ne treba raditi stvari bez uključivanja, kako da kažem, svih tih informacija. Naravno, naročito ne u današnjem trenutku. Ali, dakle, opet još jednom voditi računa ko su izvori informacija, zato što nije dovoljno da odemo na YouTube i da pogledamo dva klipa koje je snimio neko ko apsolutno nema veze sa medicinom i da kažemo, evo dokaza, na primjer, da vakcine nisu dobre. Ma, meni je čudno, po tamo se ljudi slikaju, mi smo slušali suprug i ja prvi, kao neko nam je to šerovao i kao italijanski lekar, otkud mi znamo da je čovjek lekar zato što je obukao beli mantil i gde se on rangira u medicini Italije i dalje virusolog, imunolog i tu sad već kreće ona vrteška teorija zavere. Šta će nam se desiti, nedovoljno ispitana, mislim, zavera čitavog sistema, ne znam koliko njih vlada svetom, mislim, ali sve su ta pitanja na koje, mislim, može, nije to ludilo, pretpostavljam, nego gde mogu da se otvore različite sumnje, slažete se? Apsolutno, nus pojave takođe, jedno od važnih pitanja koja, da kažem, ljude... A ima ih? Ima ih. Da, koje ljude onako opredele da ipak ne prime. Onda te različite... Strah, različite oprečne informacije. Teorije zavere, ovo što ste vi rekli. Dakle, zaista razne stvari koje mogu da prilično doprinesu i jednostavno čoveku je, hajde da budemo sasvim iskreni, čoveku je realno jako teško da se snađe u svemu tome. Jako teško, tako da o tome treba voditi računa kad se šalju informacije u javnost, dakle da one budu filtrirane, ali ne u smislu, u lošem smislu filtrirane, nego da se izvuče ono što je suština da bi svako mogao da razume, a da budu naravno tačne i naučno potkrepljene. To je nešto što je recept. Evo sad, znači, ovo informacija s kojom smo mi uveli, da li ova američka agencija za lekove i hranu, je li to validno sada, mislim, kako da vam kažem, to je globalna priča, da deca mogu u ovom uzrastu da se vakcinišu, i to Pfizerom, ta vakcina je u pitanju, a ono što ja čujem opet kao iskustvo svojih prijatelja koji su primili Pfizer, mali je broj onih koji nisu imali neku vrstu reakcije, koje je zapravo Pfizer kao virus koji je ušao u organizam nije ih negde podsjetio na neki problem koji je već imao, pa ga eventualno pojačao u toj prvoj reakciji. Tako da onda, kada razmišljamo o deci, potpuno je logično da onda budemo puta tri zabrinuti. Tako je. Kažite, doktorka. ne znam šta bih vam rekla, obzirom da zaista, znači, ono što smo spominjali, znači, ove vakcine naše koje su u nacionalnom kalendaru vakcinacije, koju mi provodimo po ambulantama, po ordinacijama i to, prosto to je nešto na što su ljudi navikli. Vi, recimo, i sada imate za MMR. Ja dugo godina radim. I sada imate za MMR, ali isto mislim da je to poteklo iz sličnih nekih naših, možda, recimo, ja kad sam moju decu vakcinisala, sam ih vakcinisala odmah istog momenta, prosto da ne bi dovela ni sebe. Uopšte dovela sebe u to stanje. Ni svoj mozak da uopšte ispitam. I onda kad nam ljudi dođu u ordinaciju i kažu, jeste vi vašo ili ja sad nešto pričam, ja sam moje dete vakcinisala. Ja sam zaista, recimo, za MMR dosta često govorila da stvarno neku neželjenu reakciju nisam imala.
a dugo godina radim. Da, niste imali priliku, da. Nisam imala, znači imala sam onaj nekad kad smo imali dite per, pa je bilo tu nekih isto ne pretranih, ali je bilo. Znači, vi neželjenu reakciju uvek možete da dobijete. A drugo, nikad ne znamo, kao ono što recimo sada, zašto je neko koronu podne ovako ili onako, pa kao ja sam zdrava. To što se ne lečiš i što ne ideš kod lekara ne znači da si zdrav. Što znači pitanje je na što će virus... Pa pitanje je da smo mi mogli da idemo kod lekara u vreme trajanja COVID-a i da li još uvek možemo da idemo kod lekara. Što kaže jedna moja koleginica, COVID je ozbiljna, ali i skupa bolest da biste sve mogli da pazarite od D3 vitamina pa tako dalje i tako dalje i da biste neke analize koje se možda ne tiču COVID-a, već možda nekih primarnih stanja mogli da proverite. To ćete sigurno raditi privatno ukoliko za to postoji mogućnost, jer vrlo često, kao što i sami znate, bolnice su premeštene u COVID sistem. Iz vašeg iskustva, koliko imate, ako biste na neke procente, koliko roditelje koji su upravo utemeljeni u ovome, kao što i doktor, kad neću razmišljati, možete, ko znam gde mozak može da me odvede, odmah sam ih vakcinisala. Je li ima takvih roditelja? Ima. Ima takvih roditelja i među onima sa kojima mi komuniciramo svaki dan, uglavnom su to roditelji koji su sebe odmah, mislim, prijavljaju za vakcinaciju, vakcinisali i vakcinisali decu. Sržen čin, gotovo da. Jeste, gotovo. Ima onih roditelja koji su se, boga mi, dvoumili, sebe su vakcinisali, ali je bila frka. I ima onih koji su sebe vakcinisali, ali ne žele decu da vakcinišu. Mislim da je tu sada najbolje, opet ću se vratim na Ministarstvo prosvete, jer zaista mislim da je to jako... Da ste sad to izgovorili. Da, jako važno. Nekako sve vreme okolo. Da, zapravo, srednja škola je mesto gde treba da se uvede ta zdravstvena i informatička medijska pismenost. U srednjoj školi su deca koja već sama mogu za sebe da donose odluku. Evo, to smo mi prošli, recimo, u našoj porodici. Naš sin ima 16,5 godina, on je prvo odmah u junu hteo da se vakciniše. Onda je otišao kod doktora i onda je rekao, jo, ne znam. Pa je pitao doktorko, kako ovo, kako ono. Ona je mu rekla, evo, to je i potvrda, pa ti malo razmisli. Pa mu je odgovorila na neka pitanja i nedoumice koje je on pitao. Da, to je ovo čemu doktorka govori. Ali pitao je za kratkoročne ove reakcije, to što će odmah da se javi, i pitao je, a šta će posle, šta može meni posle mesec, dva godina ili 10 godina da se javi? I onda njemu dala odgovor, mislim, prilično neutran, kao to se još i ne zna i ne zna šta, ali predlažem ti da se raspitaš i pročitaš, ali vidi dobro iz kojih izvora, nek ti pomogu mama i tata. Onda smo mi tako malo pretraživali. Evo, sad se vakcinisao u oktobru. Dobro. Njegovom odlukom. Dobro. I mi smo rekli, okej, koliko god ti treba, razmišljaj. Ali hoću da kažem da je to uzrast gde oni sami mogu mimo roditelja da donesu odluku da li hoće, da li neće, i mislim da su srednje škole mesto da se upravo podigne svest. Da se podigne svest. Ali onda imamo kontrapriču. Onda imamo vaše buduće kolege s medicinskog fakulteta koji su podigli čitavu dževu i davali nam informacije o tome da ako su žene u pitanju da postoji mogućnost za neplodnost, da oni to negde znaju, da je to kao utemeljeno, već dokazano. Imali smo i to, znači mi imamo ljude koji se spremaju da budu stručnjaci iz te oblasti, a daju nam potpunu kontru. Šta u toj situaciji? Pa dobro, ali ako se vratimo na početak, da treba da pričaju ljudi iz struke koji se apsolutno time bave, zato što smatram da drugi apsolutno ne mogu o tome da pričaju kao jedan profesor na imunologiji, znači ne mogu da pričam ni ja ni neko drugi, a kamoli neko ko je student medicine ili ko je, ne znam, bez uvrede, apsolutno zaista ne o kolegama i nikad protiv kolega. Ne, naravno, naravno. Zaista ne, ali prosto mislim da negde moramo da se držimo činjenica, znači ono što sam rekla, medicine zasnovane na dokazima, znači da se edukujemo i da prosto negde i svoje lične stavljamo izgradimo na osnovu toga što smo pročitali. Vrlo često se dešava i u ordinacijama, recimo da vam lekar kaže, iz mog iskustva, ja radim 25 godina, to je moje iskustvo, ali u ordinaciji vi treba da kažete ono što je trenutno aktualno iz struke u tom momentu kada vi to pričate. Mi znamo nešto, šta mi znamo o COVID-u? A ne, sad bez sve šale vas pitam. Pa malo. A ono što je vaše iskustvo, to je za čekaonicu, to je za ćaskanje posle pregleda, znači vi u ordinaciji treba da se bavite medicinom
koje u tom momentu ono što su prihvaćeni stavovi to, a vaše lično iskustvo, tako, vaše lično iskustvo je vaše lično iskustvo. E, sad ćete malo se iznenaditi kad budete čuli rezultate. Ovo se baš nije desilo nikad do sada od kad radimo ovu emisiju. 100% ili 100%, kako god želite, je odgovorilo zapravo negativno na ovo pitanje, odnosno ne bi vakcinisali svoju decu. Hoću da čujem komentar. Pa ne znam šta da vam kažem, mislim, evo, mi znamo roditelje koji su odmah vakcinisali i koji se još uvek razmišljaju i naravno znamo i za one koji neće i neće nikad verovatno, kao što neće ni MMR i ove druge vakcine da prime. Ali to svakako znači... Doktor, ovo jeste pitanje za vas. To svakako znači da ljudi ipak nisu informisani. Znate, kategorično reći ne... Šta je vaš, šta je, ne pričam uopšte o koroni, o vakcini korone, nego apsolutno, znači, vi morate kroz edukaciju, vi morate kroz razgovor sa roditeljima, znači, to je ono što nama fali, pedijatara inače i malo, mislim, pa negde rade i lekari opšte prakse, recimo, na baš odeljenjima, školske dece rade lekari opšte prakse, znači, negde ipak su potrebni ti pedijatri da imaju neki pristup, da priđu, da prosto... Da, jer oni znaju, da. Tako je. I mislim, morate vi sa roditeljima da steknete, znači morate lekar da radi na tom odeljenju, da se ne menja stalno, da nije sad otišao u COVID, sad je ovde, sad je onda, da taj roditelj stekne poverenje, zato što ako roditelj dolazi 5 puta i 5 puta nađe drugog lekara, on naravno nema tu šta da priča. On prosto nema poverenja, on će da uradi to zašto je došao i da završi. Ali kada dolazi kod jednog lekara, ono što sam vam rekla... Da, onda kao što je bila institucija, se sećam nešto kad sam bila mala tog porodičnog lekara, mislim, to vam može biti zaista porodični prijatelj, a pritom koji vas čuje da čim je promenjeno neko stanje, on već preko telefona. Mislim, tad govorimo o ozbiljnoj struci drugom vremenu. Kao što smo pričali i kao što sada postoje, znači, izabrani lekari, to je upravo to. Znači, da roditelj mora da ima osobu, onda izabere, nek je to 5 pedijatara u domu zdravlja, onda izabere svog lekara, tog nekog komu se učini iz bilo kog razloga naj... njegovom detetu i sve to. I znači onda kada dolazi kod tih ljudi vremenom, kada shvati da mu taj lekar pomaže, da mu leči dete, da negde prepoznaje njegov strah i njegovo sve, onda on sa tim lekarom može da priča. Sa svakim drugim ne. Šta kažete vi, vidim da smo svi ostali bez teksta u trenutku kad shvatite da zapravo 100% ljudi koji nas u Srbiji u ovom trenutku gleda, nema poverenje. Što je možda i logično, sad nešto pokušavam, zato što ova informacija koja je relativno skoro izašla, pa je opet potrebno vreme za ovaj proces, to da popričam sa svojim pedijatrom, lekarom, osobom koje verujemo, roditeljem, ali u ovom trenutku nemaju poverenje u to da bi, ili uopšte ne bi taj čin sproveli vakcinacije deteta protiv COVID-19. Treba vreme. To je od 5 do 11 godina. Treba vremena sigurno da se vidi šta sve to znači, da se roditelji malo adaptiraju uopšte na tu informaciju, jer pazite, informacije su išle od toga deci ne može ništa, preko toga da može, sad do respiratora, pa ne može ova vakcina, pa tako dalje. Samo bih ja na osnovu svog znanja i statistike i formulacije pitanja prokomentarisala i malo problematizovala. Ne znamo, dakle, ovo je referendumsko pitanje, da ne. Ne znamo, dakle, da li ima neopredeljenih koji su zbog prirode pitanja skliznuli u jednu kategoriju. Tako da sada u ovom trenutku je sigurno bezbednije reći ne, dok ne vidimo šta se dešava. To ja nekako, mislim da će taj most verovatno da se napravi u jednom trenutku i nadam se brzo, doktorka, je li tako, ili bi trebalo, mislim, opet vas pitam za savjet, da bude brzo da bi ti mališani, ajde da kažemo i tinejdžeri, nisu baš svi ovako samosvesni, nemaju baš svi roditelje koji će dati jednu vrstu slobode, ali opet na jedan način uticati i razgovarati i neće ih pustiti da sami odlučuju. Imamo i tu prezaštićenost kada su naši roditelji u pitanju i onda je potrebna vaša... Mislim da je strah i neznanje sada nešto što koči roditelje u svemu tome. I ta nedostupnost i lekara i, da kažem, informacija, sve vreme smo, ali bukvalno to zaista jeste problem. Oni nemaju odakle da se informišu, a nemaju koga da pitaju.
Dobro, zaključili smo to sad u ovom trenutku, nadam se brzom ponovnom susretu, tu ostajete i dalje, ali brzom ponovnom susretu pa sa malo drugačijim stavom i na drugačiji način osvešćenošću kada govorimo sad već o aktuelnoj COVID vakcini, odnosno vakcini protiv COVID-a kada su najmlađi u pitanju, zato što meni već i ovaj broj i kada su bebe i kada je ovaj dečak od 17 godina u pitanju, meni to već poražavajuće, ne znam kako bih vam rekla, ali dobro, vi ste mnogo racionalni i malo emotivnije razmišljamo, a vi ste racionalni s obzirom da vam je to struka i prosto morate da napravite malo i tu distancu. Prelazimo na sledeću temu. Uhapsite Kona, Ustaše, Mengele. Ovo su samo neke od uvreda koje su protivnici vakcinacije vikali na protestu ispred zgrade u kojoj živi jedan od članova kriznog štaba. Koliko su u stvari izmakle kontroli? Ima li ko da zaštiti medicinske radnike? Slučaj koji se dogodio juče kada je tehničar hitne pomoći upozorio pacijenta da stavi masku, a on ga je napao nožem, samo pokazuje koliko su stvari u Srbiji izmakle kontroli od početka pandemije. Podeljeni smo jasnom crvenom linijom u dva tabora i deluje da su mnogi pojedinci spremni da svoje stavove brane životom. Među okupljenima na protestu protiv COVID propusnica, sigurno da je bilo i onih koji su želeli da pristojno izraze neslaganje. Međutim, pristojnost i dijalog zamenjen je pozivom na linč, i to ispred kuće članova kriznog štaba. Predrag Kon i Branislav Teodorović su bili glavni na meti antivaksera, ali među okupljenima su se mogle čuti kritike i zvižduci upućeni ne samo kriznom štabu, već i aktuelnoj vlasti, predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, Svetskoj zdravstvenoj organizaciji. Dr. Milanko Šakler, koji je i sam bio na meti napada antivaksera u poslednje vreme, kaže između ostalog da se ne osjeća ugroženo i da treba da se prestane da se antivakserima podilazi kao da su elita društva. Ministarstvo zdravlja i Zoran Lončar osudili su pretnje Predragu Konu i Teodoroviću na mrežama i portalima, gde je ministar pozvao nadležne da hitno reaguju povodom ovog slučaja. Kako smo aplauz hrabrim medicinskim radnicima i epidemiolozima zamenili pretnjama i uvredama. I dalje su naše gošće tu, doktorka Aleksandra Vukov, ona je pedijatar i pulmolog, podsjećam, ukoliko ste od ovog trenutka sa nama. Tu je naš psiholog, a tu je Dragana Soćan iz Udruženja roditelja. I pitamo vas, da li napad na medicinske radnike treba najstrože kazniti? Ajmo na ovih pet rečenica brzo, i pa ovo može pitanje koje smo postavili neka bude za sve tri, a to je da li mislite da zaista kada se grupa ljudi približi čak prostoru u kome ti ljudi privatno žive, ma sve i da nije tako uopšte, da se na ovaj način percipiraju ljudi koji su i vaše kolege, to znam da ćete sigurno braniti, i koji su bili u potpuno istoj situaciji, da stiže nešto novo kao i svi ostali lekari u Evropi. Mi smo u ovom prvom talasu u svetu, pardon. Mi smo, Italija mi je, pa zbog toga sam rekla u Evropi. A opet u ovom prvom talasu, ja mislim da smo mi tu dobro odreagovali nekako, da se ta snaga podigla neverovatno. Sad je već, nažalost, drugačija slika, ali ima li ovo smisla? Ovo zaista, po meni, negde bez komentara i uopšte na dešavanje, na ljude koji iznose ovoliko vremena situaciju i pokušavaju da iznađu način, da je to toliko jednostavno, rešili bi to i mnogo bogatije zemlje i mnogo bolje i veće zdravstvene organizacije i bolje organizovani sistemi i bogatiji. Zaista mislim da napad na lekare, na medicinsko osoblje, na te ljude koji rade kako god, ali rade jako puno i bez godišnjih odmora i rade u teškim uslovima, zaista mislim... Nema kako god, oni ostavljaju srce na terenu, to je iskustvo svih ljudi koji su, nažalost, bili sam... Pa šta ste me zašla, šalim se. Nastavit ćemo naravno na ovu temu, zato što nekako pobuđuje emociju. Zaista mislim, evo ja ću završiti vaše reči, nekako god, može samo da bude eventualno loša organizacija, eventualno, kažem, a oni su zaista za svakog pacijenta 100% tu, i to sam čula od svih mojih prijatelja koji su leželi u različitim bolnicama, COVID bolnicama. Upravo. Ono, znaju svakom ime, pogotovo ljudi koji su na respiratorima i kojima je potreban taj glas, jer ne postoji mogućnost da njihova porodica bude u tom trenutku
oko njih. Kako vidite ovu situaciju? Šta ovo govori o nama? Mislim, prosto i u kontaktu ste s roditeljima i građanin ste. Ovo govori o nama, mislim da smo zbunjeni kao društvo. Ovo ni slučajno nije opravdanje. Mislim, psiholozi sigurno imaju malo kompleksniji odgovor i neke dublje uvide, ali svakako govori da... Mislim, ja samo ne znam što bi ljudi radili u situacijama da je naša država zatvorena kao recimo Italija, kao Australija ili neka druga u koju ne može da se uđe, koja je pod nadzorom. Vi imate toliko država gde vam se prati svaki vaš korak, gde idete, gde se nose maske, gde su... Da, gde su ljudi kao zarobljeni, kao iz, setit ću se naziva filma koji zapravo žive u jednoj kocki i to zaista tako izgleda, stigli su nam prijatelji iz Kanade i nekako ta njihova oblast, znači u okviru Kanade, vratili su se za Srbiju, je bukvalno to, znači potpuno ste, dogvil, potpuno ste zatvoreni i ne postoji mogućnost, ne znam čak ni da li kupovine i to ume zaista da bude frustrirajuće, vidim da je sad aktualna ova japanska serija gde se sprovodi taj eksperiment kako ljudi u takvim uslovima prosto se menjaju potpuno kao ličnosti. Šta kažete vi na ovu temu, ove reakcije i uopšte nas kao Beograđana Srba, kako bih rekla? Pošto je pet rečenica, bit ću efikasna. Generalno situacija od prošle godine, stresna kakva jeste, pojačala je tu polarizaciju mi-oni. Ako budem imala priliku kasnije obrazložiću, što stvara izvesnu dozu netrpeljivosti i označavanja nekog kao zlog, odgovornog i krivog što se meni ovo ovako dešava, a onda taj neko lako postane meta. Apsolutno je za svaku osudu bilo kakav napad na stručnjaka, nevažno da li je u ovom slučaju još važnije što su to doktori, ali i generalno, dakle, danas ta sloboda da svakome kažete sve u svakom trenutku bez ikakvog razmišljanja, zaista mislim da je prešlo onako neku meru ukusa. Ja vam držem fige, uspeli ste pet rečenica. Ajmo sada zaista da nastavimo. Stali smo, nema više opterećenja, relaksirajte se i razgovaramo na ovu temu. Položaj lekara i naša percepcija uopšte lekara, da li vam se čini da se te stvari menjaju? Dugogodišnja je karijera generalno, kada ste vi u pitanju i za vas i iskustvo od tog poštovanja, sad ne pričam samo o COVID-u, generalno, se stavljaju lekari u različite kontekste. A pritom smo imali, evo ja kada se setim tih 70-ih, 80-ih godina, tada sam rođena, to je bilo jedno onako prosto uvreženo poštovanje kada neko nosi beli mantil, kada je dobar dijagnostičar i kada je dobar lekar. Tu se nisu otvarale teme ni trange, frange, ni da li smo pogrešno dijagnostikovali, koliko je to greška lekara i slično. Kako vidite taj odnos, a sad pogotovo u ovoj prilično paničnoj situaciji, kako bih rekla, i onda ovakvih strasti koje se ispoljavaju? Pa možda su reakcije upravo rezultate panike. Mislim, prosto ljudi su uplašeni, ljudi su već duže vremena nekako su iznalazili moduse da taj svoj strah i to kanališu, pa ovako, pa onako. Sad negde već mislim da smo se malo svi iscrpeli, da smo svi negde na ivicima kao daj nek sad bude pa da vidimo šta će da bude. A šta? Šta da bude? Pa ništa, da eto tako da svi se zaraze pa da se vidi šta će iz svega toga da izađe. Ali mislim da medicinski radnici, svi zaista, i sestri, lekari, i vozači, svi jednako trpe i jednako nose taj ogroman broj pacijenata, ogromne prepune čekaonice. Evo, mi smo sad prošli kad smo dolazili ovde ispred COVID ambulante, prepuno je. Ljudi stoje ispod onih šatora, stoje napolju. Ti ljudi unutra to znaju, rade, ne znate koliko su pregledali. Ja negde kad čujem i kad kažu danas je bilo toliko... Organizacija od te, mislim, ono kao domova zdravlja, to je ono što je iskustvo. Oni zaista idu dinamikom, ma mislim i preko mere. Preko mere, upravo to, i onda negde zaista nije u redu, da ne kažem zaista neku grublju reč, nije fair prema ljudima koji toliko rade i daju svoju snagu, energiju na uštrb svoje porodice, svog slobodnog vremena, čega god, mislim, prosto nekih svojih želja i koje imaju na račun toga da prime više, da što više ljudi zbrinu, da što više ljudi bude pregledano, tako da
da mislim da moramo malo naći snage, nadamo se da je ovo ipak negde neki vrh, da će ovo sada ipak malo da se smiruje. Da ne idemo ka nekom piku iskazivanja emocija. Vidjet ćemo, ne znamo, neizvesnost je ono što nas prati kroz čitav COVID. Ali ovde je izraženo ono što hoću da vas pitam, ovde sada nisu svi lekari. I sada imamo tu odgovornost koju ste vi sveli na ministarstvo prosvete, mi imamo sada na članove kriznog štaba. Zašto se tako reaguje na dva lekara koje pripadaju kriznom štabu, odnosno u donošenju odluka kako ćemo i šta ćemo dalje kroz COVID? Pa iskreno ne znam, mislim to, kako da kažem, to stvarno jeste za svaku osudu. Sad ono što je činjenica da verovatno i u kriznom štabu postoje nekoliko struja, ono što mi kao roditelji... Oni skoro da govore vrlo otvoreno o tome da se često... Jeste, i to je ono što urušava poverenje. Roditelji čitaju svakog četvrtka i petka odluke, odnosno čekaju, čitaju odluke koje će da donese tim za škole i... Ja baš sutra. Jeste i krizni štab i sad onako kao gledaju da vide šta će biti, šta od ponedeljka... Kad ono? Da, kad ono. I kad ono sve isto. Kad ono sve isto, to hoće kad ne dobro. Sve isto, a u stvari u tom istom mi pročitamo da su jedni u stvari predložili jedno, ali ovi drugi su rekli neka nećemo. I onda mi, kako da kažem, kome da verujemo i kako uopšte to... Budemo malo i ljuti. E, onda budemo ljuti. Kažem, za potpunu je osudu na ovaj način da budemo ljuti. Ali imamo pravo da budemo ljuti, imamo pravo da apelujemo da se pobogu usaglase. Jer sasvim je dovoljno stresno što vi kao roditelj, pogotovo kad imate troje dece različitog školskog uzrasta, svakog petka morate da čekate da vidite šta ćete da javite poslodavcu u subotu ili nedelju, da li dolazite na posao ili ne dolazite u slučaju da vam je troje dece od prvog do četvrtog razreda kod kuće odjednom. Znači, to je dovoljno stresno. A zamislite sad ovako, i mi čitamo zapravo u medijima prepiske između različitih stručnjaka i lekara umjesto da čitamo informacije. Ovo ste lepo zaključili. Ono što hoću vas da pitam, mi smo juče imali situaciju, zapravo napad na ekipu hitne pomoći i to sve sa hladnim oružjem. Samo zato što je gospodin, ako uopšte mogu tu kategoriju da ga stavim, zapravo opomenut da treba da stavi masku. Kakav je, šta je to? To Michael Douglas iz filma, ono kao one saobraćajne gužve, kad je kao, ne znam, kap prelila čašu i kreće ludilo. Šta se dogodilo ovom čoveku? Ne znam zaista šta je u njegovom slučaju to, kako da kažem, ograđujem se malo komentarisanja konkretnih slučajeva, ne znam. A i da znam, ne bi mi bilo dozvoljeno kao psihologu da delim. Ono što bih rekla jeste, izražavanje emocije je okej, ljutnja je okej. U redu je, dakle, da budemo ljuti, u redu je da se pobunimo, ali da se to uradi na jedan socijalno prihvatljiv način, a ne da se potegne nož na nekog. I retko ćemo iz ljutnje ili iz besa... Čekaj, to je reakcija, znači neko vam kaže stavite masku, što je, mislim, da i vi izvadite nož. E sad pazite, to je ono što sam malo pre napravila uvod, pa sam rekla da ću obrazložiti, ima veze sa teorijama zavere. Znači, kod teorija zavere, i to ako neko od gledalaca zanima, ima divan priručnik kao vodič kroz teorije zavere, koje između ostalog i naš filozofski fakultet, to je moja draga profesorka Iris Žeželj učestvovala u prevodu tog vodiča, recimo da se zove komparativna analiza teorije zavere, nešto u tom smislu. Dakle, tu gledalci, ako budu želeli, mogu da nađu dodatne informacije. Šta je neka osnova? Osnova je da se ljudi svrstavaju, jer im je tako lakše da se snađu u konfuziji, u haosu, bolje da se svrstamo u kategorije mi i oni. Oni protiv nas... U smislu... Čitavo društvo, onako tako funkcioniš. Tako, vrlo polarizovano. E sad, onda kada stavite onu ekipu protiv, oni koji su, jel, koji nam rade o glavi, šta ćete osjećati prema njima? Pa mržnju. Zato što su oni zli, oni hoće da nam naude. I pazite, tu dođe zaista do ključanja emocija. Ako vi doživljavate nekog kao zlog i hoće da vam naudi, apsolutno ćete onda krenuti da se branite. Ne kažem da je opravdan u ovoj situaciji, nego kao jedan vid... Da, mislim, mi ne znamo šta ovde još da čitav u situaciju, psihičko stanje ovog čoveka, tako da, ali... Tako da o tome svemu treba razmišljati i voditi računa, i to je ono kad se kaže da se ne potpiruju ljudi da rade razne stvari. Dakle, da se ne diže tenzija u tom smislu i da se ne predstavljamo jedni drugima kao neprijatelji, da sad nas tri, ako smo pričale na ovu temu na određeni način, ne budemo meta
nekoga, da smo nekog podržavali ili bile protiv ili za. Znači, tu se od svake teme... Da, od svake teme se napravi ta polarizacija. Tako da... Što nema potrebe, zaista. Nekako, emocije su u redu, ali način ispoljavanja nije. Kad kažete potpirivanje, sad ovde su se otvorile već danas polemike. Da li je trebala policija da reaguje, da zaštiti prosto taj prilaz blizu stanova, odnosno domova u kome žive dr. Tijodorović i dr. Kon. Da li je ovo bila blaga reakcija, odnosno, ajde da kažemo, i bez reakcije, da li je trebalo uopšte te ljude pustiti toliko blizu? Je li to potpirivanje ili je to ipak jedna mera bezbednosti i opomena da takve stvari ne smeju da se činu? Na što tačno mislite da li je potpirivanje? Konkretno, da li je to bio je predlog da je policija prosto nije odreagovala koliko je trebala da odreaguje u zaštiti ova dva lekara? Sad to ne mogu da procenim jer prosto nije u nekom mom delokrugu, ali sve ono što je potrebno i što je zakonom propisano za tu situaciju, apsolutno da. Pazite, ti ljudi nisu javno dobro, oni su privatna lica, oni imaju svoje živote, apsolutno, i plus kao javne ličnosti u neku ruku, apsolutno treba da budu dodatno zaštićeni od ovakvih stvari. Znači, opet nemajući na umu konkretno tog i tog doktora i to lice, bilo ko se bavi takvim poslom. Dakle, nisu oni javno dobro pa da mi raspolažemo njihovim životima. I ako policija treba da reaguje ili bilo koji drugi organ, da, naravno. Evo sad gledamo prvo kadrove kako je to izgledalo u Beogradu. Doktorka, šta kažete, sad imamo te predloge sa ovih skupova, naprimjer Pavlovićeva mast da može da reši ovaj problem sa COVID-u? Nisam kompetentna. Zaista ne bih mogla tu ništa dokaći. Malo i da se našalimo, mada je to onako malo sa gorčinom, ali zaista to su bile neke od preporuka. Moram da vas pitam, pričali smo o podelama, ali sada šta se desilo sa tom ekipom ljudi? Antivakseri. I kao sad je to kao taj čitav pokret. Kao da mi nemamo svako pravo lično od nas da bira da li će biti vakcinisan ili neće. Zašto ta potreba za nekim ujedinjavanjem, nekim burnim reakcijama, izlaskom na ulice? Nije mi jasno. Na koji način razumete ove ljude? I da li ih uopšte razumete, mislim? Da, da. Pa, ne, znate, to je ovo što upravo... Da, ovaj psihološki aspekt... Malo ludilo, da. Jeste, ovo što ste vi rekli, polarizacija, i ona je nužna i ona je svuda, ona je i u školama, roditelji, nastavnici, ona je lekari jedni, lekari drugi, verujući, neverujući, ovi teoretičari, ne teoretičari, ove antivakseri, vakseri. I te podele, ja nekako, mislim, ne razumem ih, nikad ih nisam ni razumela odakle ta potreba, ali definitivno postoje, i sad ako niste vakcinisani, onda sigurno ste antivakseri, morate da pripadate toj grupi koja, gde, kako kažem, se dodatno edukujete. Kome moram da pripadam? Zašto niste? To se nekako očekuje. Osim samo sebi. Da, da, da. To se nekako očekuje, a ono što se ne shvata jeste da zapravo, kao što je doktorka lepo rekla, jeste na roditeljima odluka i za decu da će se vakciniše, da će da vakcinišu decu, kao što bi trebalo da bude odluka i na svakom čoveku da li će i odgovornost koju nosi za sebe, da li će da se vakciniš ili neće da se vakciniš, i nema tu sad uticaja nekog. Da, malo smo, baš su podignute tenzije, kako bih rekla. Sve to može biti povezano, razumem, i sa nekim strahom, ali mislim da stvarno nema potrebe za ovakvom vrstom reakcije koje smo beležili sinoć u Beogradu. Ostajte zdravo. Ostajte dobro, brzo se vidimo, pa ja se nadam sa nekom malom promenom u pogledu na realnost i život oko nas. I evo da pogledamo kako ste vi glasali. 60% je reklo da, a 40% je reklo ne. Zapravo, kada govorimo o ovoj reakciji i da li je trebalo strožije kazniti ljude koji jesu došli kao jedna zajednica i predstavljala ovaj skup i koja na taj način iskazivala svoje stavove o vakcinaciji ili o ova dva čoveka. Najlepše hvala što ste bile gošće prvih sat vremena, brzo je prošlo, a ostalo još pitanja. COVID nam je još uvek nepoznanica, očigledno, i ja se samo nadam da nećemo otkrivati neke nove sojeve u budućnosti i da nam deca budu zdravo i dobro. Hvala. Hvala vam.
Videli ste kako izgledalo jutro u Beogradu. Sa tom informacijom smo jutro si počeli i poslednjih nekoliko dana Beograd je obeležen crvenom ili narandžastom bojem, što znači da vazduh sadrži koncentracije štetnih supstanci koje su višestruko veće od propisanih granica. Zašto smo došli do toga da naš glavni grad bude najzagađeniji grad sveta? O tome smo razgovarali sa klimatologom Vladimirom Đorđevićem. Na aplikaciji Air Visual toko većeg dela dana Beograd je bio prvi na listi kao najzagađeniji grad na svetu. Mirno i stabilno vreme je u velikoj meri doprinulo da se nađemo na vrhu ove neslavne liste. Međutim, stručnjaci kažu da meteorološki uslovi mogu da doprinesu povećanom zagađenju, ali svakako ne mogu sami izazvati emisiju štetnih čestica. Pa osnovni razlog je zato što u okolini grada postoji mnogo velikih zagađivača koji emituju velike količine zagađujućih materija koje inače ne bi smeli da emituju ili bi trebali na neki način da ih redukuju, tako da veliki broj izvora zagađenja je osnovni razlog ovog zagađenja koji imamo. Ali s druge strane, po neki put meteorološki uslovi su takvi da to zagađenje, da kažem, bolje vidimo nego što bi inače videli. I ovih dana su baš bili takvi uslovi, slab vetar, onda jutarnje inverzije. Svake godine kada krene grejna sezona, pokreće se priča o tome kakav vazduh udišemo. Mi smo se zapitali da li postoji neka dugoročna strategija da se ovaj problem u budućnosti i reši. Postoji jednostavno spisak mera, znamo šta treba da radimo, velike fabrike i postrojenje jednostavno treba da ugrade filtere koje će na samom odžaku da zaustavljaju zagađenje. Kad pričamo o individualnim ložištima, onda trebamo da radimo na tome što je izmena načina grejanja, znači svi koji mogu da se priključe na neke centralne sisteme treba da se priključe, onda goriva koja se prodaju građanima za grejanje preko zime treba isto da prođu kroz neku vrstu kontrole njihovog kvaliteta, same peći koje koriste treba da budu zamenjene. Svakako ono što sami možemo da uradimo jeste da se redovno informišemo kakvog je vazduh kvaliteta, ali i da poštujemo preporuke u slučaju visokog zagađenja. S obzirom koliko malo činimo da se situacija popravi, ostaje nam da se nadamo da će narednih dana dunuti košava. Košava kao jedini spas opet. Japanska princeza Mako odabrala je ljubav i odrekla se titule i bogatstva. Nakon godina kritike zbog veze sa verenikom Kijom Komurom, rekle su odbonosno da, ali su uobičajeni tradicionalni obredi i značajna finansijska naknada izostali. Jesu li ovu ludost, da li u pitanju saljubljena žena, da li su na ljubavi ovakve poteze spremne samo pripadnice lepšeg pola, kako se život menja ulaskom ali izlaskom iz kraljevske porodice, šta kaže japanska tradicija, to ćemo pitati moje gošće. Ovog popodneva princeza Danica Karađorđević i uskoro očekuju da nam se pridruži Aleksandra Rubinjoni, ona je japanolog iz udruženja japansko, odnosno srpsko-japanskog prijateljstva Hanami. Pozivamo i vas da se uključite u razgovore i kažete nam vaše mišljenje, da li je odluka japanske princeze ludost, hrabrost ili jednostavno ljubav. Danice, dobar dan, dobrodošla. Hvala vam što ste tu. Nekako sada vaša titula nalaže da se ja vama obraćam sa vi, je li tako? Pa sve jedno, mi se toliko dugo znamo da je... Jako vas znam kada ste imali 3 godine. Da, da. Da, ali ćemo biti pristojni i naravno poštovati ono što vi sada jeste. Jeste imali priliku da vidite ovu vest? Pa jesam, kako ne, to je bila jedna veoma aktualna vest u poslednje vreme i zaista je... Suptilno i jako jedna zanimljiva tema. Zapravo koliko se jedna, da kažem, carska dinastija vezuje za jednu konzervativnu i jedan konzervativni način mišljenja i dalje jako tradicionalan, a koliko je to negde u evropskim kućama malo došlo do neke modernizacije i do nekog pomaka. Tako da je to interesantno. Dosta mi je zanimljiv vaš put, to prateći vas od odrastanja, pa onda potom faze umetničke, koja je bila vrlo i ekspresivna i angažovana i o tome smo imali priliku često da pričamo o nekim kasno-noćnim terminima. I evo sada, do te želje, sve devojčice žele da budu princeze. A je li to postojalo ili je naravno bila samo ljubav i prepoznavanje u pitanju? Pa u principu jeste. Mislim da se to nekako je možda neka sudbina, nekako je samo jedan
jedan put, jedan životni put koji je uvek tako... Neizvestan. Neizvestan i uvek, što bi moj otac rekao, život piše romane i uvek je to nešto zanimljivo u svakom životu i u svakom braku. Tako da je u nekom kontekstu, eto, to je jedna odgovornost, ali u svakom slučaju jedna lepa stvar kako se sa tim nositi, kako se nositi sa titulama, recimo, u kontekstu vladajućih kraljevskih kuća, što je dosta rigoroznije s obzirom na to da oni moraju da budu u nekoj sinhronizaciji sa zakonom, sa ustavom jedne države. Upravo tako i nekako ih onako pokorno i potpuno nacija čitava sluša, da. Prati i svaki potez se prati, naravno tu možemo dati primer Velike Britanije. Kada govorimo zapravo na koji način vi ste mi sada dali dobar šlagvort, se život menja. Baš u ovom kontekstu toga da iz jednog, neću reći buntovništva, već zaista potrebe za umetnošću, ono što jeste, što je vaša genetika, s obzirom da vam je otac Cile Marinković. Kako sad? Jel sad možete da se bavite umetnošću ili... Pa kako ne, mislim da je to je kod mene bio jedan prirodan put i to je bila neka svojevrsna priprema za sve ovo, čime se danas eto i bavim i načinom na kojim pristupam stvarima i da kažem i kontaktima i jako zanimljivim situacijama. Filip i ja dosta obilazimo Srbiju i čuvamo tradiciju, manastire, muzeje, našu kulturu i sve ono što je meni uvek bilo jako, jako, jako značajno. Da, vama jesu inače putovanje i spoznaje različitosti također u tom procesu odrastanja bile važne. Ali negde kroz moj neki evropski put nisam imala priliku toliko da se susretnem. Upravo htedog da kažem. Sa Srbijom. Sa Srbijom. Ja sam rođena u Beogradu, moj otac je rođen i Beograđanin i jednostavno taj deo je nešto što je meni u tom kontekstu nedostajao i zaista je jako, jako dirljiv način na koji smo prihvaćeni, na koji nas svako ugosti i na koji ljudi reaguju. Što se tiče ovako života, on je ostao isto tako umetnički, sa isto tako mnogo želja, mnogo nekih... više snova i nekih ideala kojima mi težimo. Tako da to je nešto gde mnogi i mlađi i oni ne tako mladi vide neku bliskost sa nama i sa našim idejama. Da, to je divno. Zapravo prepoznati sada taj neki impuls neke nove generacije, prosto ostati u tradiciji utemeljen. Apsolutno. Sa svim onim što zapravo i obaveze i sama titula nosi, a opet znati i prepoznati ono što jesu današnji mladi ljudi. A opet i upoznati svoju zemlju na jedan malo drugačiji način. Mislim da nam je stigla i druga gošća koja očekujemo, jeste. Izvolite, pridružite nam se. Da, dobar dan. I evo, mislim, realno saobraćaj predstavlja problem s obzirom da znam da su Japanci jako generalno tačni, tako da pretpostavljam da ste i vi tu, da ta tradicija postoji. Vi ste zapravo ispred srpsko-japanskog jednog udruženja koje zaista ima pa svoju tradiciju, generalno kada su i prostori stare Jugoslavije u pitanju. Danica nam je tu, naša princeza. A mi zapravo povod za ovaj susret nas tri jeste bilo ovo što se dogodilo u Japanu. I sada se tu otvorila ta tema. Kada žena voli, ona zaista voli. A opet, pretpostavljam da kada govorimo o japanskom narodu ili javnosti i medijima, tu ima puno segmenata koje je utemeljeno u jednoj tradiciji, ali zaista dugogodišnjoj, višedecenijskoj tradiciji, da tu u stvari sad ne znam kako funkcionišu. Vi nam recite i kako je japanski narod primio jednu ovakvu vest, odluku i događaj. Da, pa kao što ste sami rekli, kada je reč o japanskoj carskoj porodici, naročito u Japanu gde je monarhija jedna od najdugotrajnijih monarhija na svetu, u smislu nasledne kontinuirane monarhije, svaki korak svakog člana carske porodice je pomno praćen.
i prosto u jednom tradicionalnom društvu kako je u Japanu, gde se jako drži do tradicije, uprkos modernizaciji onome što mi vidimo danas kada pomislimo na Japan, prosto da sve... Da imamo u Japanu te kontraste. Tako imamo je, tako utemeljenost, je. Ako ga malo bolje poznajemo, imala sam priliku prosto da pratim i da čujem iskustva ljudi koji su bili u Japanu. Potpune kontraste od onoga da smo u stripu i u nekom novom veku, do toga da nas on vrati vrlo brzo na to utemeljenost u tradiciji. Da, tako je. Upravo iz tih razloga ovaj brak, da kažem, princeze je isto tako pomno isprećen i tu je sve moralo biti prvenstveno besprekorno u samom, kako da kažem, sklapanju braka. Jer vi u Japanu zapravo imate... Šta to znači besprekorno, da? Vi u Japanu danas imate... dve vrste braka. Imate i dalje brakove koji su ugovoreni i imate brak iz ljubavi, odnosno brakovi iz ljubavi. Sad, ti brakovi iz ljubavi su otprilike se pojavili negde u 19. veku i još uvek traju, što je dobro. Ali i pored toga vi morate da ispoštujete neke društvene konvencije. Kažem, kada je carska porodica u pitanju, tu sve mora da bude besprekorno i od njih se očekuje da sve urade prema društvenim konvencijama. Je li ovo sad skandal? Je li ovo sad skandal za javno mnjenje? Ne možemo reći skandal, ali to je neka vrsta odstupanja. Prosto oni očekuju da vi ne nastupate kao pojedinac, jer u Japanu je to strogo definisano da vi u stvari radite sve za grupu. Nije vaš cilj u životu kao ostvarivanje pojedinca, nego je cilj da vi se posvetite i da budete odani jednoj grupi, bilo da je to škola, bilo da je to porodica. Znači, insistira se na zajednici. Na zajednici, tako je. Insistira se na zajednici. E sad, u ovom slučaju, mislim, princeza je prosto deo jednog savremenog urbanog sveta sa savremenim shvatanjima. Suprug je advokat. Ona ima svoj stav, tako je. Tako da je ona prosto se odlučila za brak iz ljubavi, ali tu nije sad bio problem čak ni brak iz ljubavi, ni to što će ona odstupiti iz carske porodice. Nije to bio problem. Već je bio problem zapravo, da kažem, medijske hajke, gde su oni išće prkali... To zapravo znači istupanje, ako je brak iz ljubavi, to znači istupanje iz carske porodice. Ne nužno, nego je to pravilo, znači, prema ustavnoj monarhiji, prosto u Japanu je pravilo da žena nije prestolonaslednik. Ona neće imati tu titulu, tako da se po automatizmu ona, može ona da ima izbor da se uda ili za nekoga iz carske dinastije ili za prosto običnog građanina, ali ima isto neko pravilo i neka procedura koja treba da se ispoštuje, da kažem, društvena konvencija. U ovom slučaju, opet, ponavljam, problem je da bio, što bi se reklo, problem je bila prija. Pošto zapravo je brak isto odnos između dve porodice i tu se onako podrobno ispituje porodica budućeg mladoženja. Što možda i kod nas je u dosta slučajeva prisutno. Da. Mediji su godinama tako je pratili njihovu vezu i tu je sad bio jedan kiks, da tako kažem, gde su oni iščoprkali. Njegova majka je udovica koja je imala novog izabranika i ostala mu dužna neki novac. I to je sad bio veliki skandal u tom smislu. Da, to se sad došlo do situacije. Jer vi imate spajanje dve porodice. Ali imamo da li je bio poklon ili je bio pozajemljeni novac. Jeste, gde je onda budući mladoženja, odnosno sada već princezin muž morao da objašnjava to da bi, da kažem, oprao sa sebe tu... ljagu, da. Ustavno rečeno za širu javnost, očigledno ljagu. Tako je, oni moraju prosto pravdaju svaki svoj nastup, svaki svoj korak. Oni žive jedan javni život. Pa će tako biti i dalje i kada odu za New York? Pa ne. Ja mislim da će ta pompa, da će sve to da se sada stiša polako, da se slegne, oni će da se prosto okrenu nekim svojim životima. Mislim, bit će ispraćeni vjerovatno još neko vreme, ali ne tako podrobno i ne tako... I u toj dinamici. U toj dinamici kao do sada, da. Kao do sada. Danica, ono što želim vas da pitam, evo, baš mi je zanimljivo ovaj šlagvort, a to je dve porodice. Mi sad imamo porodicu Karađorđević
i imamo porodicu Marinković, drugačijih senzibiliteta, stičem utisak u potpunosti umetničku, otvorenu i sad jednu drugu porodicu koja je prosto takođe morala da prati samim tim na poziciji na kojoj jeste tradiciju. Kako su se tu stvari uklopile? Pa nekako ja sam kroz svoje vaspitanje dosta tradicionalna u nekoj osnovi. To mi je i možda i omogućilo neki moj pristup umetničkom životu koji i svom radu koji je malo drugačiji od toga, neka odstupanja, ali svakako da, ja poštujem... Da, kada bismo pogledali vašu umetnost, to bi bilo da, malo ja, drugačije. Ja negde uvek poštujem ovaj protokol, uvek poštujem onako kako stvari treba da idu i da se održi tradicija, ali u isto vreme mislim da postoji neki moment gde mi možemo da imamo neko svoje mišljenje, neki svoj stav i da se za to negde izborimo, a da ne prekršimo neki bilo koji, ovaj, da kažem, kodeks ili pravilo. U tom kontekstu, eto, i kraljica Marija je bila isto jako vezana za umetnost i kao mecena je podržavala mnoge umetnike, tako da se ta neka nit provlači kroz dosta kraljevskih porodica. Ja mislim čak i da je princeza Makona isto neki umetnički fakultet. Tako da isto mimo nekih očekivanja, da, bilo. Da, potpuno iznevere, one sve one svoje. Dosta ima i istorije umetnosti, tako da jako je ta umetnost nekako prikladna. U tom kontekstu, jer podrazumeva i malo javni život, podrazumeva širi spektar i podrazumeva jednu drugu perspektivu života, jedan odnos prema estetici, prema svemu što i sad izgledate drugačije. Potpuno drugačije već kad govorimo o estetici. Niste bili tu kada smo uveli u razgovor. Dana i ja smo, mislim sad ja kažem Dana, naravno s punim poštovanjem i respektom, zapravo živele u istoj jednoj vračarskoj zgradi i zapravo ja Danu znam kada je imala 3 godine i sada naravno s punim poštovanjem na njenu titulu se obraćam sa vi, ali ja vidim da vi potpuno drugačije sedite, da je vaš outfit drugačiji. Jel to prosto, je to neko lično sazrevanje ili su to ipak određena pravila šta znači ono biti obučen sa merom i na koji način prosto želite da predstavite vašu porodicu? Pa da, ja mislim da u principu što se mene lično tiče, verovatno je to neko sazrevanje u tom nekom, da kažem, kontekstu gde stalno se nešto menja, stalno postoje neke želje ka nečemu, da kažem, bliskom, u mom slučaju vrlo bliskim onom što ja zapravo jesam, tako da tu isto nema odstupanja. Ono što je važno, ja mislim, je da ipak to, da predstavljamo jednu zajednicu, da predstavljamo krunu i pogotovo naglašeno u zemljama u kojima je monarhija, da kažem, i u koje su kraljevske vladajuće kuće. Jeste ne osjećate sputano ni jednog trenutka? Pa ja lično ne, zato što je nekako moja sloboda i moj odnos prema životu nekako uvek bio slobodan i uvek je bio tako tim nekim putem vođen, tako da u principu ne. U tom kontekstu sam negde u balansu i uopšte... Balansu, to je pravi izraz upravo onoga što predstavljate i ono što zapravo vi jeste. Tako da mi je drago da nije bilo mnogo odstupanja. Jeste se uplašili u nekom trenutku ovoga što je princeza doživljavala, a to je puno paparaco fotografija ili nekako praćenja ili toga da ne možete na javnom mestu da se opustite ukoliko je to restoran ili prosto nekako prirodno je taj proces, osvestili ste ga u sebi u skladu sa određenim pravilama i se i ponašate. Pa da, ja mislim da jednostavno u našem slučaju da smo mi prepoznati od strane građana, od strane ljudi u onolikoj meri ukoliko se neko zainteresuje i ukoliko neko zna i poznaje našu istoriju ili nas lično. Tako da tu nije bilo nekih mnogo problema i nisam se ničega u tom kontekstu plašila. Mislim da je ta neka tradicija... postojala u porodici Karađorđević još od, eto, recimo jedino Karađorđe i knez Aleksandar. Karađorđe se oženio Jelenom
knez Aleksandar, Persidom, Nenadović, svi ostali su imali tradiciju braka sa ženom iz plemićke i kraljevske porodice. Pričali, da. Kralj Petar I iz crnogorske dinastije Petrović Njegoš, kralj Aleksandar sa rumunskom princezom Marijom, kralj Petar II princezom Grčke i Danske, Filipov otac, prestolonaslednik Aleksandar sa majkom njegovih sinova, princeza Marija da Glorija od Orlana i Braganse. Tako da tek njegov drugi brak nije i tu se prekinula nit. Tu se prekinula ta nit, jasno. Da nije iz plemičke kuće, ali mislim da je u tom kontekstu, u našem kontekstu, Filip također drugi sin, što isto tako olakšava i negde je u današnje vreme, da kažem, ta ljubav preovlada i tako se nekako završi. Evo, čak i tradicionalnom Japanu. Pa da, što je izuzetno zanimljivo koliko je potrebno toj mladoj ženi bilo hrabrosti i zaista energije i zaista, eto, mislim da je njena tetka prošla kroz sličnu situaciju i u porodici. Taj stres treba se nositi u tom velikom kontekstu. U takvom pritisku, da. Jako uticalo, da, taj pritisak na... Imali smo tu informaciju da čak postoji ono grupa demonstranata koja još uvek, bez obzira što se stvari, kako vi kažete, stišavaju, ali koja još uvek vrlo angažavano ima potrebu da iskaže svoje nezadovoljstvo izborom gospodina Kamura, mislim da se tako supravo zove. Da, da, Kamur. Da, postojali su protesti od strane japanskog tradicionalnog društva. To su pretežno stariji ljudi, jer ja ovako kako sam uradila neko istraživanje i sa mojim prijateljima, imam dosta prijatelja u Japanu, koji su svi negde tu mojih godina i mlađi, oni su svi podržali zapravo princezu i oni tu ne vide nikakav problem. Problem je ta tradicija koja je ukorenjena u svim segmentima društva i koja, prosto te društvene konvencije koje moraju da se ispoštuju, bez obzira da li je brak iz ljubavi. Oni su odstupili, ali delimično odstupili, tako što su se držali, prosto držali su se svoje priče bez mnogo objašnjavanja i pravdanja medijima, što je japansko tradicionalno društvo vrlo konzervativno očekivalo od njih. Dakle, da oni izveštavaju o svakom svom koraku. Tu su oni, da kažem, malo odstupili, ali opet ponavljam, mlađi ljudi, liberalni shvatanje, ne vide tu nikakav problem. To je prosto jedan brak iz ljubavi. O tome pričala. Da, tako da ja mislim da će to da se stiša u nekoj bliskoj budućnosti. Bliskoj budućnosti. Zanimljivo mi je to da ona nije imala prezime i zapravo nije imala pasoš. Ona nije imala do sada mogućnost da napusti Japan. Je li to neko uslovljavanje, pravilo ili kako je uopšte došlo do te situacije? Ne. Prosto ona je pripadnik carske porodice gde oni, iako putuju na diplomatske pasoše i tu prosto ona je kao deo carske japanske porodice, sada potpuno, kompletno menja svoj status. Ona sada postaje običan građanin i udajom uzima prezime svog budućeg supruga. Dobit će pasoš, naravno, mora... Regularni. Da, regularni pasoš kako bi putovala i u budućnosti imala neki novi status u zemlji u kojoj bude živela. Njujork je prvi grad koji su ovo dvoje mladih ljudi odabrali kao mesto bistovanja u, ne znam sad, da li dalje ili bliže budućnosti. Da, mislim da je to bio nužan splet okolnosti, ako mogu tako da kažem, jer u trenutku negde 2018. kada se dešava sve to sa, da kažem, medijskom hajkom, njen suprug je odlučio da upiše drugi fakultet u Njujorku. Tamo su mu se otvorile nove mogućnosti. Tako da je to bio neki splet okolnosti, ne planiran preterano. Oni su trebali zapravo se registruju u 2018. Međutim, sve je to odloženo dok se ne reguliše taj njihov status i njegova porodična situacija. I evo sada, konačno, nakon svih peripetija, mislim da su uspeli na kraju da ljubav pobedi. Da, da ljubav pobedi. Evo, japanska televizija zapravo prikazala taj rastanak princeze Mako sa članovima svoje porodice. Jeste, da. To je onako bilo jako dirljivo. Sa sestrom, majkom i ocem. Dakle, ona je izabrala taj put registracije, izabrala
izabrale je da obavi tu bračnu ceremoniju jako skromno. Bukvalno su se samo registrovali u opštini. Ona se pozdravila sa najužim članovima porodice i samim tim je izbegla čitavu pompu i tradicionalno venčanje kako priliči svakom članu carske porodice zapravo. Kažem, bez obzira da li ste izabrali običnog građanina za suprugu ili supružnika ili ne. Ipak u toj formi kao venčanje to mora da se ispošte. Ona, da se nije desilo taj kiks sa njegovom porodicom, sa njegove strane gde je onda javno se pobunila. Da se to nije desilo, ona bi imala tradicionalno venčanje po svim propisima. Dobila bi ono što mi zovemo miraz, koji nije vrlo onako jedna svota novca koja bi im omogućila dobar i lep život. Međutim, ona je ostala bez toga, je li tako? Da, ona se odlučila da, mislim da je to bio više pritisak i iz kabineta ministara, pošto prosto car tu vrši simboličku ulogu i uvek moraju da se konsultuju sa državnicima, sa državom. Tako da mislim da tu bio jedan pritisak gde su oni da bi to izveli na kraju na najbezbolniji način. Da se napravi i tu balans. Tako da bi napravili balans, ona je morala da povuče te neke vrlo značajne korake. Da, Japanci su odlučili, ne može baš sve. Da. I da bi umirili građane i tradicionalni svet. Imamo nekoga na vezi, ova tema jeste izazvala pažnju naših, pa ja pretpostavljam gledateljki, nešto imam osjećaj da će se ženski glas javiti, ali evo da vidim da li sam u pravu. Pitanje je da li je odluka japanske princeze ludost, hrabrost ili jednostavno ljubav? Dobar dan! Dobar dan, naravno da se žena javila. Dobar dan i pozdrav za sve u studiju. Hvala! Ja sam Sanja. Pa moje mišljenje je da je to ljubav i tačka. Ljubav i tačka? Tako je. U današnje vreme gde je materijalna vrednost najvažnija, nažalost, i najvažnija i najbitnija, ona je izabrala ipak ljubav i to je stvarno zadivljenje, po mom mišljenju. Pa da, evo sad zaista ovo sve što smo čuli od naše gošće, zaista jeste zadivljenje, nije baš ni bio ono što znamo i što vesti koje su doprle do javnosti, a možemo da pretpostavimo kako je to unutar same porodice funkcionisalo još sa ovim sporom koji se desio, tako da zaista nije bio baš lagan put do tog ostvarivanja te svoje ljubavi, ali žena kad voli, Mišon Mesor je bio nam gost pre neki dan, žena kad voli, da, kažite. Žene kad vole, žene nisu vas za zanima, to se ide srcem. Da, nema prepreke, nema prepreke. Hvala vam što ste uz nas ovo popodne i što birate ljubav od ove tri ponuđene opcije. Pa zaista dano tako, kada pogledate ovu čitavu situaciju, prijatan ostatak dana. Mislim, pretpostavljamo da baš nije bilo lako, ali izvodljivo je. Pa, mislim da se tu, ako smem da dodam, isto jedno pitanje dodaje, to pitanje nasleđa. Nasleđe je jako bitno u porodicama. Znači, sve porodice koje i u ovom slučaju ne postoji ili postoji jedan član, muški član porodice, znači koji nastavlja liniju, tu se smanjuje se nekako tam ta mogućnost, recimo, da je ona ostala, da je ona dobila dete, da je to dete bilo, eto, recimo, dečak ili, a kad je već to tako pravilo koje mora da se poštuje, onda bi postojao veća šansa da postoje pravila o nasleđu. Tako da su tu oni sebi malo negde zatvorili vrata, a mislim da mnoge evropske porodice pristaju na to. Eto, vidimo i William i Kate, vidimo i švedsku princezu koja se udala za svog trenera, vidimo mnoge porodice i u aristokrati i u kraljevskim i vladima vladajućim i nevladajućim porodicama koje se odlučuju na takav korak i pristaju da bi se desilo nasleđe i da bi se održali i očuvale dinastije. Ja mislim da to... Veliko hvala što ste ovog popodneva bile naše gošće. Uživali smo. Ja u susretu sa vama, sa našom princezom. I također što smo mogli... Mislim, meni je Japan kao nekako... vrlo uzbudljiv i zanimljiv i volela bih i da ga posetim jer mislim da je to zemlja koju treba doživeti.
Definitivno. Definitivno. Ja vam želim da uspravo posjetite. Kada su ovaj, da, upravo ovi kontrasti o kojima smo pričali u pitanju, a ništa, samo dobar vetar u leđa princezi Mako, njenom izabraniku i ljubavi, kako drugačije. Naravno. Veliki pozdrav za Filipa i za čitavu porodicu i hvala vam što ste bili spremni da ovo popodne provedete na K1. Hvala. Tradicija je važna. Evo, videli smo i u Japanu i kod nas, a i širom planete. E, kad smo kod nas, nekada se zlatovez smatrao najvećim dostignućem u narodnoj umetnosti. A svaka oblast u Srbiji imala je svoj karakterističan vez. Zorica Jovićević iz Ivanjičkog sela Prilike, jedna od malobrojnih poznavalaca ove veštine, u davna vremena prisutne na dvorovima širom Vizantije i Srbije. Ukrasiti tradicionalni srpski jelek zlatovezom nije nimalo lako i zahteva mnogo truda i vremena. Ipak talentovana Zorica Jovićević uspela je da savlada stari zanat i postane jedna od malobrojnih majstora veza u zemlji. Najveće dostignuće moje, kao i srpskog veza, je jelek. Eto, došla sam do toga da učim zlatovez i izučila sam uspešno nekoliko mustri. I mislim da sam jedan od 6-7 ljudi koliko ukupno ima u Srbiji koji zna jelek da izradi na taj starinski način, odnosno terzijsko-abadžijski način. To je tradicija stara više od 150 godina u nas. Pored jeleka, kao najvrednije rukotvorine umetnice, ona veze košulje, izrađuje haljine sa elementima narodne nošnje, ukrašava ogrtače i šajkače. A za sve to potrebno je poznavanje tradicije koja ima svoja pravila. Ja inače vezem i košulju, poznajem te osnovne bodove kao što su pečki bod, bod za iglom, bod pletenice, ima ih dosta, 17-18 vrsta, znači sam punjeni vez isto ima nekoliko načina kada se pune te latice. Zvanje majstora Zorici je potvrđeno državnim sertifikatom, a njeni proizvodi nose oznaku kvaliteta ručno izrađenih predmeta od važnosti. Sve ono što sam do danas uradila dovelo me do toga da moji proizvodi nose obeležje otvorene šake, što znači da sam na pravom putu i da je država prepoznala kvalitet mojih proizvoda. U Vizantiji i Staroj Srbiji umetnošću veza bavili su se majstori na dvorovima. Ipak, kod nas se ovaj zanat zadržao najduže i to kao narodni vez u domaćoj radinosti. Od potpunog zaborava čuva ga Zorica i još samo nekoliko vrednih ruku. Ovogodišnja je dobitnica nagrade Godum, nagrade udruženja muzičara džeza, zabavne i rock muzike. 25 godina je već na muzičkoj sceni, a to samo govori da je istrajna, da je inovativna, da nas uveseljava i da nam pre svega svojim tekstovima, pesmama budi emocije. Sada ima novi spot i pesmu Ljubav za oboje. Ana Stanić je moja gošća. Dobrodošla. Moram ja lako da budem ozbiljna kod tebe, Ivon. Bože, šta, ja sam ti se promenila nešto sad. Malo, ali u najpozitivnijem smislu. Malo pre sam te gledala ovaj kraj tvog intervjua sa divnim gošćama. Aha. I baš sam primetila neku mnogo, mnogo dobru promenu. E pa hvala. Nema na čemu. E pa hvala. Hvala tebi za lepu najavu. Da, da, zadovoljstvo je što si tu. Ti se ne menjaš, ali u onom najpozitivnijem smislu, mislim fizički, to hoću da ti kažem. I jesi neka vrsta imperativa, to kako žena u ovim našim godinama treba da izgleda. A da pritom bude ono i kvalitetna na polju roditeljstva. A opet sa druge strane da je istrena i da je u konceptu nepristajanja na bilo šta što se njoj ne dopada da bi trajala 25 godina. Znači, kada govorimo o svemu što može biti jedna vrsta eksperimenta, izazova, neizvesnosti kada pričamo o muzici, ti na to jesi spremna. Verovatno je važno samo da tvoje biće oseti da je to, da je tvoje. Jeste, to si sve lepo rekla. Ta neka beskompromisnost koja mi je stvarno imperativ. Pa znam. A istovremeno i želja da, mislim, i svaki put kad radim pesmu, mislim, ja ne radim je samo za sebe. Naravno da ja polazim od toga, ali isto tako osluškujem taj trenutak kad se svaka nova pesma pojavi ili bilo šta od mene. I ti imaš tu dobru komunikaciju, toga se sećam iz naših prethodnih intervjua, da ti imaš zapravo dobru taj feedback, ajde da kažemo, ili da me ne zamere, povratnu informaciju, zapravo od svoje publike, uvek na koji način su proživjeli, zbog čega im je važna neka tvoja stvar.
Jeste, ja se involviram u to. Da, ja stvarno onako svakome odgovorim. Bukvalno retko kad se desi to, da ovaj, znaš, nekad kad me tako pituje si ti iz ovih profila, pa nego ko bi bio, mislim, osim mene. I onda u stvari, mislim, ja procenim kada mi neko šalje poruke onako, a procenim kad je neko stvarno se udubio u moju muziku, kad su mu moji tekstovi, moje pesme bile značajni trenuci, odnosno značajno olakšanje u nekim lošim trenucima u životu ili možda, daj Bože, dobrim, ali češće su to bile neke neki depresivni, malo pa, malo da, s obzirom patimo, na moje pesme, na njihovu prirodu. I stvarno sa tim ljudima ovaj, uvek ustupimo komunikaciju i to mi je onako izuzetno važno, jer ja znam kome se ja obraćam i to su ljudi koji su zaista slični meni. I imamo, to je mnogo važno. Je. To je važno i za nas televizijske radnike, da uopšte ne pristajem na koncept kao široko, da. Nego znam tačno u ovom trenutku ko će gledati ovu emisiju, bar tako pretpostavljam. To je jedan od da. Načina za trajanje. Pa eto, vidiš, ti sad kažeš da je to, ja prosto nisam toga bila svesna, ali prosto tako radim negde, tako mislim da je to ovaj, jako važno i mislim da je to pošteno, a i ja stvarno svoju publiku volim, jer što, kao što sam rekla, oni su slični meni, ja se trudim, kažem da koliko god već to bilo fascinantno, kad čujem to 25 godina, zvuči mi kao da pričaš nekom drugom, ne meni, ali je istina, ovaj, znaš, nije lako ostajati veran tom svom nekom osnovnom stilu muzike, a istovremeno da prosto ne postaneš dosadan posle toliko vremena. Ipak sam se kroz karijeru trudila da unosim i razne inovacije. Konkretno ova pesma sada, Ljubavi za oboje, je malo sam ja stara, dobro, to sam tako htela, ali bile nekih prethodnih gde sam onako malo eksperimentisala. E, meni je taj eksperiment sa Sky Winklerom nešto mi je donao potpuno novu Anu Stanić, onako, koju ja poznajem. Jeste. Kada je ta tvoja energija i malo ludosti u pitanju, što pretpostavljam da većinski deo publike te ne doživljava tako. Tako, pa da, mislim, mene je tako uvek kao, ja, kako si ti drugačije nego kao što deluješ na TV-u? Ja sam, ne znam šta bi trebalo da radim na TV-u, da sedim ovako i dobro, da ne podržavaš. Podržavam uvek spontanost, da, pogotovo kada su umetnici u pitanju, sve im je dozvoljeno. Ne, hoću kažem, mislim, moraš nekako da se pristojno ponašaš u javnosti i sad ja valjda ne reflektujem taj neki deo, valjda sam kao, eto, umem to da sakrijem i onda tako kod ljudi u nekim situacijama kad se opustimo ili kada su, ne moram samo da budu moji bliski prijatelji, nego eto, kolege. A meni je super taj deo, da, tvoj. Da, eto, onda se nešto otvori. Da, te lucidnosti tvoje, da. To se nešto otvori i onda se kao desi neka nova, desi se neka nova. A vidiš da sam zapravo tebe tad spoznala, zapravo malo u toj lucidnosti i to mi je bilo kao, to je ortak, to je drug, to je to. Da, zato što smo imale prilike da putujemo zajedno pa da upoznaš ovako, da smo samo ostali na ovoj komunikaciji. To bi bilo to. Važno ti je, stičem utisak da ispratiš modni trend, mislim, to je svim ženama logično, ali ti imaš to utemeljeno, pričam sada kroz ovu vizualizaciju generalno i pojavljivanju u tvojim medijima, a opet i da ispričaš vizuelno određenu priču koju nam zapravo govoriš kroz muziku svoju i kroz svoje tekstove. Važno ti je to kako izgleda taj deo, taj segment. Da. Apsolutno mi je važno. Što je super. Mislim, ja sam ja ono generacija spotova, mislim, moram, ta slika mislim, mi je važna. Ja sam ono 75. 80. Ja krenuo, 80. je krenuo MTV, mislim, šta sam radila nego gledala se, ono, gutala spotove i znala ko šta, i ko je kakav spot snimio, naravno, ali i ko je šta opukao od žena, naravno. Ali hoću da kažem, to je neki sastavni deo mene, nisam, ne mogu kažem da sam ona vrsta žrtve mode koja stalno zna iz časopisa šta se novo pojavilo. Nisi, ali ja kad te sretnem i kad si ono u frci sa detetom i na pijac, opet to sve... Jeste, ali to ne bih nazvala nekim praćenjem mode, nego to je jednostavno jedan stil koji sam izgradila za sve ove godine i nekako moja želja i neka moj neki estetski poriv da kad se pogledam u gledalo, kad izlazim, makar da bacim đubre, mislim, ajde, glup primer, da ne idem, ono, kao, mislim, da... Ne čak i kad izlazim iz kuće, dok sam u kući, ja volim da sebi u gledalo izgledam okej, tako da... To je ta žena, To je to, a što sam još htjela kažem... spotove? Da, spotovi su mi od uvijek bili važni, ne samo što sam ta generacija, nego što stvarno mislim da ništa ovo ne bi vredilo kako ja promovišem svoju muziku i kakvu ideju predstavljam kroz to, da vizuelni moment sad ne liči ni na šta od svega toga. Znači, to mora sve da bude iz istog početnog impulsa. A koji je bio početni impuls za nastajanje numere koju upravo i slušamo i gledamo? Ajde da kažem kao...
inspiracija je uvek, znaš, inspiracija mi se dešava u najtužnijim i najnekim mirnim trenucima, u trenucima kada sam u kolima. Ova pesma govori o trenutku u vezi dvoje ljudi kada onako se osjećaš krhko, ranjivo, da je neka tebi nepravda učinjena i da osjećaš se kao da ti tu nekako daješ više, ali u ovoj pesmi ljubav pobeđuje. I ljubav, da, i shvatiš, i ne pobeđuje ljubav zato što je ta osoba koja priča žrtva ili, ne znam, ono, mazohista, nego zato što očigledno je imalo uzvraćenu ljubav i možda je malo prenaglila. Malo je samo došlo kod izbalansa i umemo mi da malo izmaštamo da nešto nije okej, mislim da. Tako je, ali opet govori o tome da se sve svodi na to imali ili nema ljubavi. Znači, i to je to. To je to. Evo, da, princezama koja je o tome pričala. Moram da te pitam... To mi se mnogo svidio taj potez, princeza, baš podržavam. Da, verujem, da. Zato što si ti ta žena, bez kompromisa. Ja se sećam trenutka svog ličnog kad mi je zazvonio telefon i kada sam obavestila da sam dobila nagradu, status nagradu u sferi novinarstva. Ja potpuno nesvesno, igrajući se zapravo sve vreme, misleći da ću ja sad da nađem neki drugi ozbiljan posao. Znaš onda, kad budeš na toj poziciji, ono kao odmah prvi Dolje Bećković, ili kada ti shvatiš da su tebe kolege izabrale i pozicionirale, to mislim, onako, malo si u neverici, kako da ti kažem. Jeste, da. Kako si, da, kako si reagovala? Pa ja sam isto, ja sam slično, baš sam bila, zatekla me... A to je ono kao telefon zazvoni, znaš, kao i budim se, sećam se tačno. Zatekla me u nekom krajnje, bez veze, bila sam u prodavnici i moram da priznam da sam se stvarno obradovala. Onako, suštinski, onako stvarno, znaš, niko ne radi da bi tako nešto, zato što očekuje tako nešto. Ne, nikako ne razmišljaš o tome, što bi moja, nažalost, pokojna baba u jednom trenutku kao, i to je to, znači, bit ćeš pevačica. Ti si pevačica? Znači, to je to, ostaćeš pevačica. Kao, u nekom trenutku, pre, ne znam, 10-15 godina. Ali, šalu na stranu, mislim, to užasno znači baš zato što je od kolega, baš zato što je od cenjenih kolega, baš zato što je Udruženja muzičara džeza, zabavne i rock muzike. I, eto, mnogo sam ponosna i nadam se da ću opravdati poverenje. Da. Samo mi reci za kraj, razmišljaš li o tom da te malo čujemo sa nekim bendom negde? Da, imala sam zakazano pa sam pomerila, neću sad da previše ulazim u tu priču, ali eto sad u ovom trenutku mi je malo to neukusno zato što zbog cele situacije, mislim, nije mi toliko, ja stvarno ne mislim da bi sa svim dokazima o vakcinaciji i svim onim što se u salama dešava, ti ljudi bili ugroženi, stvarno to ne mislim i stvarno sam svesna da ljudi u noćnim klubovima da je to haos, ali isto tako ne mogu da sa onako velikim žarom najavljujem svoj koncert u celoj ovoj situaciji. Tako da se iskreno nadam, samo osluškujem, molim Boga prvenstveno zbog svih nesrećnih, bolesnih ljudi i zbog svih nas da se stvari poprave, a onda sledeća stvar će biti to da će onda dati datum. Dobro, čekamo datum. Naravno, važno je budemo zdravi, okej, i naši bližnji i svi. Jel si zaljubljenik u čokoladu? Jesi ti onaj kategorija kao muđe? Jesi, mi znamo, izvini, ne znaš me u tom smislu, ali ne znam ko je veći zaljubljenik u čokoladu od mene. Ja kad sam onako u jednom trenutku morala izbacim slatko zato što sam dobila insulinsku rezistenciju, ja sam prvo pomislila na čokoladu. I onda kad su mi rekli da sme ova crna čokolada s vremena na vreme, ja od onda svaki dan imam moj mali ritual, dve štanglice crne čokolade, da, dve štanglice, ali svaki dan, a ne bi smela svaki dan. I s vremena na vreme uzmem ja i ozbiljne kolače, ali hoću da kažem, mnogo volim čokoladu. E, a mislim da bi ti mogla i da poneseš ovaj model. Sad ću da vidiš, ovo je haljina od čokolade. Zezaš? Ne, sad ću da vidiš. Kako znamo da je neću pojesti? Nismo sigurni. Čuj, to bi bilo ono kao za jedno snimanje. Evo sad ćemo da pogledamo zaista haljine koje su ono u potpuno izrađene od čokolade. I oni su zapravo sastavni deo ovogodišnjeg sajma čokolade u Parizu. Prošle godine izložba je otkazana zbog pandemije, virusa korona. I 10 kreacija koje su manekinke nosile na reviju u okviru sajma simbolično predstavljaju povratak u normalu za čokoladne zanatlije. Majstor čokolade, Misen Gerle, rekao je da je taj događaj uvek predstavlja početak sezone praznika, koja je posebno zahtevna za sve proizvođače čokolade.
divna priča od juče koja nas je odvela na ulice Beograda, a evo sad ponovo, naravno, s obzirom da ih Danica i beleži i prepoznaje, Dragan Đurić, Fruloš iz Beograda, želi da kroz muziku ujedini srpski narod, ali i da svim prolaznicima ulepša dan. Zato su se Dragan i naša Danica uhvatili zajedno u kolo. Ajmo živimo. Dobar dan. Dobar dan. Gde ste slabije naučili nego da svirate? Pa naučio sam da sviram pre svega sa Mauku, a posle toga preko raznih učitelja i savladao sam note, tako da sada mogu da skidam s notama sve što mi je potrebno i to je dosta dobro. Izradim, kako reaguju da... ljudi? Ja kad sam vas čula, lepo zvuči. Pa ljudi vole ovu izvornu muziku, ali najviše vole naši gastarbajteri i stranci. Kako se zovete? Da, Dragan Đurić. Živim ovde u Beogradu. Ja ste u penziji? Da, u penziji sam već duže vremena, tako da mi je ovo ispomoć. Jel može da se zaradi od ovoga? Pa to je sad sve relativno. Sve je relativno. Ima za ono elementarno, tako da... Šta radite sve. Zimi? Zimi za novu godinu kada sviramo i dođe, pošto dugo se vremena svira, pa onda pljuvačka curi ovde na kraj fule, pa se zaledi, napravi se ledenica. I šta onda radite? Pa ništa, ledenica se skida. Tako da, eto, to je mali kuriozitet koji smo imali prilikom sviranja. Ali svira se i zimi. Da, sviramo i zimi. Posledno kad smo bili mlađi, sad kad je čovjek stariji, mora malo više da se pričuva zbog slabije cirkulacije. Pa vodite vi računa? Pa vodim koliko mogu, da. Mogu da hodam i da sviram, tako na taj način se na neki način zagrevam. Dosta sam snimio neke CD-ove? Da, snimio smo preko 50 CD-ova. Zajedno sam stavio partizanski i četnički, simbolično da se ljudi izmire, pošto smo mi mali narod, ima na svega, koliko sada manje od 7 miliona, a jedna ulica u Šangaju ima više stanovnika nego cela Srbija. Tako da je glupo da se mi sada gložimo ko je bio u partizanima, ko je bio u četnicima, ko je za monarhiju, ko je za republiku, nego mislim da bi trebali da dišemo složno i da se odbranimo, obzirom da smo napadnuti sa svih strana, sad da ne ulazimo u politiku, ali situacija je jako loša. Ali muzika može nas da ujedini. Pa upravo to radim. Na taj način pokušavam da na neki način ujedinimo koliko može. To je taj mali doprinos sa moje strane. Za koliko prodajete ove CD-ove? Pa negde oko 300 dinara. Zavisi ko je kupac. Ako su naši ljudi, ako... Oni obično nemaju para, njima jeftinija, strancima dajem i po 5 eura, 500 dinara, tako da sve je relativno. Slabije sada idu za razliku od pre 10 godina kada sam ovde svirao, CD-ovi su bili mnogo više se prodavali nego sada, zato što sada preko interneta mogu da, i drugih ovih društvenih mreža mogu da slušaju tu muziku, čak i ja sam negde na 30 mene, prolazu me snime pa me stave na YouTube. Ja ću dva sada da kupim nekoliko ovih CD-ova. Jel može? Kako da ne? Koja je vaša omiljena? Pa moja omiljena, samo da vidim da li je tu. Evo ovaj. Zašto vam je to omiljena? Pa narodna muzika, zato što je sa orkestrom. I onda kad je sa orkestrom, tu je gitara, tu je harmonika. I jako je onda mnogo bolje nego kada je solo frula. Odlično, uzimamo ovih 5 CD-ova. Kupili smo 5 CD-ova i evo, i ovo je za sviranje. Ovo, hvala vam puno. Sad ja moram da zasviram nešto, pošto svakako da nema ništa bez muzike. Veselo. Mi danas toliko, ako želite nekoga da obradujete, pišite na Instagram stranici Danica_Dariva. Sutra vas novo mesto čeka Manja Grčić. Doviđenja.